Dobroveče, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Na pravom mestu. Rado Srbin ide u vojnike, oduvek je bila motivaciona pesma našeg naroda. Vraća li se vreme kada je armija bila škola života, a ispraćaj u vojsku ispit zrelosti? Prošla je decenija od kada je ukinuto obavezno služenje vojnog roka, čini se, istorija se ponavlja. Da li smo sve bliži momentu kada ćemo se radovati polaganju zakletve ili ne, saznaćemo večeras u emisiji Na pravom mestu. Sa mnom večeras Dragan Vujičić, dobroveče, dobrodošli. Siniša Vučinić, dobroveče, dobrodošli. I general Božidar Delić, dobroveče, dobrodošli. Evo na samom početku pitanje za sve kojim ćemo početi emisiju. Da li smo sve bliži povratku obaveznog služenja vojnog roka? Pa, gledajte, ja mislim da je vreme da se vrati vojni rok. Prosto je razlog, takav je duh vremena, što se kaže, zajhast. Vidimo i sami događanja u globalnom nivou, vidimo i šta smo imali poslednjih 10 godina, sve poslednjih 17 godina, šta se dogodilo sa ovom zemljom. I iskreno se nadam, ne da je vreme, nego trebalo bi to koliko sjeseni da pođe zarad naše budućnosti, zarad budućnosti naše zemlje. Kad ovo kažem, vojska se nije od jedan put, taj ročni rok nije ni ugasio, tako da bit će potreban jedan period i da on startuje. Tako da bi to trebalo, ja se nadam da će doko leta doneti odluka od jeseni već da se realizuje, ili zaista ako pogledate geopolitičku sliku sveta, događanje u svetu, to je nešto što ozbiljne zemlje rade. A sada se postavlja pitanje, izvinjam se, koliko može za tako kratak period s obzirom da je već najavljeno negdje u septembru, oktobru? Pa nismo mi, kažem, ja sam vam rekao, nismo mi tu vojsku, mi tu vojsku gasimo 2003. ročno vojsku, ugasili smo je 2010. Sada je situacija nešto druga, mi naravno, kažem, pametni ljudi bi lako mogli da naprave neku mapu puta i kraju to, tim pre što je današnja vojska se malo razlikuje od one ročne vojske koja je bila ranije. Sada vidite i sami koliko su otišle i IT tehnologije, medicina, kakav je problem postala medicina kao takva. Dakle, taj korpus, mi rekrutni korpus, taj korpus, ročni korpus imamo, ne moramo svi biti pešadinci, nama će biti potrebni vidovi vojske, rodovi vojske kao što su od IT-a do medicinskih usluga, ne samo to, građevinski i tako dalje. Znači, to bi bila jedna malo drugačija vojska, u principu ista ona vojska koja je napravila ovu državu Srbiju. Ajde, ako hoćemo da je uzmemo u savremenu Srbiju do 1904. godine do danas. Da, Siniša, da li smo sve bliži vraćanju obaveznog služenja? Pa ja se iskreno nadam da smo sve, i to me raduje, da smo sve bliži i bliži. Također se slažem da mislim već od jeseni da će se preći jedan stepen brže realizacije povratka da se služi vojni rok. Moj lični stav je da bi vojni rok trebalo služiti 12 meseci, koliko sam ga ja služio, ne zato što sam ja služio, nego to je neko vreme gde se najviše služio u tom intervalu i najviše. Da, izvinjam se što vas prekidam, sada se dosta spekuliše da će biti smanjeno tako trajanje služenja. Ništa ne dobijamo sa tih 6 meseci i to je sve onda neka igrarija. Mi se nalazimo na takvom geostrateškom položaju naša zemlja i plus Srbija je zemlja koju je stvorila narodna vojska. I očuvala je narodna vojska, apsolutno tako. Dakle, to je nama nešto što nama pripada kroz istoriju, kroz tradiciju. Ja znam kad sam ja išao u vojsku, spucao je moj otac, spucali su svi u vazduh od sreće, zdravo dete, pa kad prođe rekrutacija, pa to se znači da je prošao rekrutaciju, da je zdravo, da ide tamo. Ja znam da mi je otac rekao, samo ću ti reći jednu stvar, kaže, ja sam profesor književnosti, ti ideš u vojsku, ja sam bio u vojsci mnogo duže. Ljuduj s ljudima, u vojsci ćeš naučiti, i sve se tako pokazalo. Naučit ćeš, postaćeš patriota onaj pravi, iskreni, iskonski, a ne po zadatku. Naučit ćeš, postaćeš empatičan,
Naučit ćeš da voliš, da razumeš, da poštuješ. Čini se da se sve te vrednosti koje sada navodite negde su se izgubile. Sve su se te vrednosti izgubile i to je upravo zato što smo vojsku od 2003. počeo ta vlast nesrećna koja više nikada neće doći, počeo da je uništava, da se ismeva, su postali naši oficiri neko ko su neki zločinci, kao neki ljudi koji su opas, babarogi i tako da, to su jedni divni ljudi. Ja znam u vojsci, ja sam služio vojsku 86. godine u Skoplju, kasarni Đorđe Petrov. Posle sam prekomandovan kao desetar gdje sam napredao u Kičevo, jer tamo bilo nekih problema, pa sam tamo preuzeo komandovanje stražom. I znam šta je značilo kad izađe se pred oficira, pa prosto nije to bio nikakav strah, nego izraz poštovanja prema uniformi, pre svega, pa onda prema čoveku. Nijednog oficira lošeg, ali od te tadašnje garde, evo ovdje sedi častni general i ratni komandant, gospodin Božidar Delić, to su takve vrste oficira. Posle, sad su postali, sad smo pričali u hodniku, imate nekih oficira, menadžera, zamislite da, pa ne može biti menadžer oficir, ne razume se u to. Dakle, vojska nam je neophodna, potrebna nam je, nema ta sad priča, mi smo država koja treba da očuva neutralnost. Ja se lično zalažem sve bliže prema Rusiji, ali i Rusija će da kaže, kao i što vi nemate svoju vojsku, mislim, to je normalno pitanje. Mi jesmo, uveć imamo vam pomoći što možemo, kad vam sad opet mogu, Bogu hvala. Ali da imamo svoju vojsku jaku, da se ulaže u vojsku, imat ćemo zdravu omladinu. Ja kažem često puta u šali, sadašnja omladina koja ima 19-20 godina, nažalost, zbog konzumiranja raznih opijata i takvog života opuštenog, uzima neka sredstva za potencije, neke viagre i tako dalje. I šta dalje zove, mi smo dobijali brom. A to zna, kad dođemo jer smo toliko potentni i verujte da taj brom i do dan danas traje svima nama koji smo to uzimali u vojsci. Ne hrom, nego brom. I to je znači potentna, jaka nacija nam treba. Jaka nacija. Neće biti tolike mržnje u narodu, verujte. Kada prođu vojsku, to je najveći fakultet i najveća škola. Da, to je kao ispit zdravosti. To je jedna muška škola gdje ćemo biti zdravi, gdje ćemo zato poštenu. Danas su učili oficiri moji, i svi oficiri koji služili u vojsku, učili su svoje vojnike moralu, poštenju, časti, empatiji, solidarnosti. Tako da, ja ću priznati, nikad mi se nije svidjelo kad su mi davali nagradna, molio sam da ostanem, da budem što duže. A kada su mi dali na kraju skraćenje zbog dobrih zadataka, učinjenih je tamo je bilo u Kičevu, da Šiptari su neki nešto pravili i tako dalje, u kasarni, ulazili u kasarnu pa smo to rešavali. Skinuli su me mjesec dana ranije i ja kada sam se pozdravljao, tad je bio poručnik, postao kapetan iz Podgorice Pavićević u Kičevu, ja sam plakao kao malo dete noć pred toga i bilo mi mnogo žao što napuštam tu sivomasnastu uniformu, što napuštam vojsku. Da, dok sada mnogi mladi to doživljavaju upravo kao neku obavezu i teret. To nije teret, to je ljubav prema odnosu. Najmanje što možemo dati odnosu da se spremimo. Imamo ćemo mi i profesionalno, treba zadržati deo profesionalne vojske. To će kompetentnije da kaže kako to može da se... Ali hoću da imamo teritorijalnu narodnu odbranu. Da, generale, šta vi mislite? Da li smo bliže povratku obaveznog služenja vojnog roka? Iskreno, mislim da je bilo krajnje vreme da se vojni rok vrati. Živimo u takvom geopolitičkom okruženju. Kao zemlja, danas smo ugroženi više nego što smo ikad bili u posljednjih, ajde da kažem, ovih 20 godina, ali može da se kaže i 30-40 godina. A tih godina kada se ukidao vojni rok i kada se govorilo o profesionalnoj vojsci, to je bio jedan tako neki opšti trend. A onda su i te države koje su finansijski mnogo moćnije od nas shvatile i vratile vojni rok postepeno. Mi smo sad među posljednjim državama koja vraća vojni rok. Zašto smo toliko čekali? Pa ja mislim da, ja sam slušao razna opravdanja, ali mislim da ona baš i nisu bila adekvatna. Pre nekoliko godina kad je počelo da se govori o tome, govorilo se da nam je vojna infrastruktura, kasarne i tako dalje, u lošem stanju, da su uništene, da u njima godinama nije bilo ljudi. Ali, i ja znam da to jeste bio problem, ali ni do danas ništa nije preduzeto da se to stanje vrati na neke uslove, pa da, evo, na jesen može da
primi vojnike. A govori se uvijek o nekakvim parama. Nisu pare najveći problem. Jer gdje će biti vojska, gdje će biti kasarne, to zavisi od nečega što se na vrhu države rešava, a to se zove strategijski raspored vojske. Gradovi, lokalne samouprave sve žele da one koje su imale kasarne, da vojska opet dođe kod njih, jer je vojska i veliki potrošač određenih resursa. A ja se zinjam, da li na jugu to mnogo lakše sada? I oni bi sad mogli, i oni bi iz sobstvenih sredstava, kao što smo mi to gledali na Kosovo i Metohiji, obnovili te objekte i pripremili ih za dolazak vojske. Evo ja moram da kažem, juče je bila 22. godišnjica od početka operacije Strela. To je najveća bitka u NATO agresiji. Kada je na planini Paštrik praktično slomljena, to je zajednička operacija NATO pakta, albanske vojske i šiptarskih terorista. 80% oni koji su se borili na Paštriku bili su upravo vojnici od 19 do 21 godina. I oni su pokazali jednu neverovatnu hrabrost i herojstvo. Na stranu mi koji smo profesionalci, oni su došli u vojsku, došli su u Prizren. Pojedinci nikada nisu izašli u grad. Kako su došli u Prizren, tako su otišli u šume na granicu. 98. 99. godine bili u borbama. I ako bi mi više puta smo o tome raspravljali, sad imali smo dobrovoljce, imali smo rezerviste, imali smo i strance, ali svi uvijek na prvo mjesto stavljaju vojnike, pa onda dolaze dobrovoljci, pa onda rezervisti tek na treće mjesto. Potrebno nam je to. Već je prošao jedan ovako veliki period i mi imamo već stotine hiljada oni koji nisu prošli nikakvu obuku. Država mora i o njima da razmišlja. Ne može njih slati na jednogodišnju obuku i tako dalje, ali može ih, mogu se napraviti planovi i mogu u nekoliko godina da nauče makar one osnovne stvari, pa da budu u onim jedinicama koje će, znači, raditi nešto na teritoriji, koje će biti radne jedinice, jedinice za otklanjanje posljedica, gašenje požara i tako dalje. A da konačno krenemo sa vojnim rokom. Tu se spekuliše danas koliko bi taj vojni rok trebao da traje. Potpuno se slaže sa Sinišom da vojni rok ispod godinu dana nema smisla. Jer toliko je novih tehnologija, toliko se izmenila i taktika i toliko se mora naučiti nečega novog. Jer nije važno kad neko kaže pa mi ćemo ga naučiti za 3 mjeseca. To je nemoguće. Za 3 mjeseca. Drugo, vi ne možete opterećivati te mlade ljude da oni recimo u jednom danu rade 12 ili više časova. Ali samo dobro obučena vojska garantuje da će u nečemu što niko ne želi. Ali ako dođe do toga da treba braniti zemlju, samo oni koji su dobro obučeni imaće male gubitke. I vojska nije, ta vojska nije samo obuka. Čak i ako obuku uspemo da završimo za 6 mjeseci. Sljedećih 6 mjeseci, to se zove osnovna obuka ili obuka nižih jedinica. Sljedećih 6 mjeseci ta vojska je već u službi borbene gotovosti. Odnosno, ona obezbeđuje sigurnost zemlje, bez obzira gdje se nalazi. Dakle, do 6 mjeseci oni nisu osposobljeni na adekvatan način, je li tako? A posle 6 mjeseci vežbe i dalje idu, ali oni su sad u funkciji borbene gotovosti, jedinice su kompletne i to već, znači, to je već jedan apsolutno sistem koji garantuje, znači, bezbednost zemlje. Nije tu važna samo tehnika, znači, i kad se govori o novcu, ja čak
Ja uopšte ne vidim problem u mladim ljudima. Ako se donese takva odluka, a sve ovo što sam čuo je sasvim u redu, tu nema problema. Ja čak ne vidim ni taj materijalni problem tako mnogo izražen. Ja više vidim kadrovski problem. Znači, ko će obučavati tu vojsku? Jer ranije se vojska obučavala u sopstvenoj jedinici. Ti si došao u određeni garnizon, imaš svoj ves, obučavaju te tvoje starešine. A kako bi to sad izgledalo, ako već govorimo o obaveznom služenju? Sad, na početku bi to ipak moralo da ide kroz centre za obuku koji postoje. Međutim, ti centri nemaju sada kapacitet da mogu da prihvate taj, da kažemo, godišnji kontingent koji može da bude sad, oni su verovatno to proračunavali, ali negde tu do 24 ili do 25 hiljada, govorim o muškarcima, ali ako se budu prijavljivale i devojke, znači to je, iako bi bila neka 4 uputa, ili sad zbog ovih centara samo 2 uputa u vojsku, mada ja govorim o centrima kopnene vojske ili pešadije, postoji i tehnički, i tedanski i tako dalje, jednostavno oni trenutno ne bi mogli da apsorbuju toliko veliki broj ljudi, a mislim da jedinice nisu, ili taj kadrovski potencijal koji postoji u jedinicama, makar u prvo vreme neće moći da izvodi obuku. Jer vi imate u periodu kada je prekinuto služenje vojnog roka, starešine su napredovale, dobijali su činove. I vi danas imate nekoga koji je potpukovnik, koji nikad nije stao pred stroj, nikada nije komandovao, nikada nije izveo ni jedan čast i nikada nije izveo ni jednu vežbu. Pa čini se da je to najveći problem, kao što ste rekli. E, to je po meni najveći problem. Ne, velika je tu. Mislim, to je široko pitanje, apsolutno široko pitanje. Gospodin general to najbolje zna, svakako od nas. Ali ono što sam rekao na početku, dakle, ova vojska nije ni gašena, jednom i ne može biti taj ročni rok ni usvojen jednom. Ono što je najbitnije, dakle, da definišemo mi, verujte mi da u ovoj zemlji postoji mnogo pametnih ljudi čiji je to posao, to nije moj posao, ali ljudi koji strategijski planiraju, koji znaju to da uradi na način na koji ćemo tu vojsku dizati i kako ćemo je dizati. U zavisnosti od materijalne situacije, vojska nije ista kao što je bila 2010. godine, verujte mi. Potpuno su drugi taktičko-tehnički zahtjevi pred to vojsko, potpuno su druga oruđa, pa evo, od dronova do ne znam čega, do te elektronike koja je došla tu. Znate, to je jedan kadar vojnički koji mora biti, naravno, od nekih specijalističkih fakulteta, škola i sl. Ono što mi sad treba da postavimo do jeseni, to je za mene, recimo, ovo što smo pričali, znači, to je 12 meseci, to je, dakle, niko nije oslobođen. U smislu, niko nije oslobođen. U redu je, postoje. Znači, svi moramo da prođemo onu osnovnu neku obuku. Naravno, imate ljudi koji zaista njihova je vera takva da ne uzimaju oružje, u redu, naći će se za njih, ali to nije veliki broj ljudi. Pa to je ispod 1% stvar. Znači, svi moramo da budemo ravnopravni u smislu tom da svi imamo obaveze prema svojoj državi i onda dolazimo do onoga što je pričao Siniša, dakle, to je ta jedan duh. Naravno da se razlikujem ja kao pešadinac od onoga čovjeka koji je elektroničar ili njegovi zadaci su složeni od mojih pešadinskih zadatak. Da, ja se izvinjam, kad ste rekli, sad vas prekidam, ali kad ste rekli da postoji oni koji ne žele da uzimaju oružje, po medijima se spekuliše da i za njih postoji rešenje ukoliko bi se radilo obavezno služenje vojnog roka, samo bi trajalo duže. Pa nema potrebe, bude 12 meseci, zašto bi trebalo, moramo svi, i kažem, žene koje žele da idu u vojsku. Naravno, izvolite dame, dobrodošli ste u stroj naše Srbije, nikakav problem nije, naravno ne treba žene prisiljavati, zaista ih ne treba prisiljavati, ovo nije izrad i mi nismo baš u toj situaciji da imamo, da baš živimo u toj vrsti neposrednog kontakta sa njihovim neprijateljima, ne našim. Dakle, postoji način da počne se raditi, da se definiše strategijski i da krene već to. Kažem, ja poznajem dosta pametnih ljudi, mnogo pametnijih od mene koji bi mogli da izračunaju od ekonomskih efekata do onoga kako se komandi, kako ćemo prevazići. Ovo su realni problemi što gospodin general govori. Znate, potpukovnik koji nije komandovao praktično četom, on nije pravi realni oficir. Njemu treba neka obuka. Znači, mi sad moramo da obučavamo i te ljude. Ali Bogu, mislim, mora se negde početi. Znate, za 20 godina ne bi imali apsolutno ništa. U stvari, imali bi ovo
ovo profesionalno jezgro, svaka čast, mislim, profesionalno jezgro, ali to je mali broj ljudi i taj mali broj ljudi je dovoljan možda za taj neki, ajde, ne daj Bože, prvi udar, ali kad ih potrošimo... A koliko smo mi izgubili sada? Pa izgubili smo 10 godina. To može se izračuna i matematički, to može se izračuna, to može da se zaista egzaktno izračuna koliko smo, mnogo smo izgubili. Mnogo smo izgubili, kažem, ta operacija gašenja vojske kada je krenula 2003. godine, ako uđete u novinsku dokumentaciju u koju ja vrlo često ulazim, to su različite priče, različite narativi su smenjivali 2003. da niko neće da ide u vojsku. Bože, pa onda Srbi su izgubili rat, pa su onda Srbi bili krvnici, pa onda kad smo počeli da dajemo svoje oficire, da ih onako liferu, ko će da ide u tu vojsku koja je u stanju samo da iznetri takve ljude, znate? Da bi došli 2010. godine, da bismo, mada ja sam recimo 2010. kada je ova vojska ugašena, u stvari ta ročna vojska, da budem precizan, ja sam znao da ću doživjeti da ćemo morati ponovo da takvu jednu vojsku stavljamo. Mislim, ja sam znao. Ti ljudi koji su tada bili na političkim funkcijama, ja sam ubeđen da se oni znaju. Neću da ih zove Branković, mislim, ajde da ih zovemo Šveđani. Šveđani su recimo ugasili 2010. vojsku. E, i Šveđani su znali da ćemo doći situaciju da moramo da imamo vojsku koju želimo da postojimo kao država. Mi 2010. smo prestali da postojimo kao država, jer smo dali svoj suverenitet, svoje ljude, te koje smo mi sami dali da nam ih sude. Dakle, nije ostalo šta da branimo. Znači, ovi što su znali nešto, oni nismo predali tu i onda je, ja ne znam da li je to bila njihova sramota, pa su onda rekli, ajmo, 2010. Neće da optužuje ljude, nije lepo, ovo je prilika i situacija i ovo je što sam rekao zadnji kast, da počnemo da razmišljamo svi da tu vojsku na neki način vratimo u ono što je bila po godinu. Moramo stići u naredne 3-4 godine, pred nama je ogroman zadatak. U naredne 3-4 godine zaista svet se nalazi na jednoj prekretnici i što se kaže ne miriše na dobro. Da, Siniša, uvek postoje oni koji kažu da zalažu se za vraćanje vojnog roka, obaveznog služenja, ali ima i oni koji kažu da su im na taj način ugrožena prava jer smatraju da ne bi trebalo biti obavezno. Kakva prava? To je najmanje što prema državi može čovjek da se oduži u naredu. Zato je bitno upravo i da govorimo sad o tom. To je apsolutno odlična tema i svaka vam čast za ideju o ovoj temi. Vidi se iz razgovora, možemo odmah da shvatimo da naučni kadar treba tu pojačati, da bi se trebalo odmah raditi na njemu. Ako se kreće na jesen, ja sam čovjek koji voli brzo da se rešavaju zadaci i obaveze, onda bih trebalo već od 28. juna simbolično početi malo da neki iskusni oficiri rade i da pojačaju taj, da nauče taj naučni kadar, da pripreme da budu, da počnu oni ozbiljno da obučavaju stručno onako kako treba sledeće naše, ako Bog da, polaznike, vojnike koji polaze u vojsku, koji će da kad polože zakljetu na neći čin. Što se tiče onog 1%, što je rečeo general Delić, to je tačno. 1% ima onih možda najviše, 1% koji ma vera ne dozvoljava. Ali ima i intendantska služba, da budu kuvari. Intendantska, sanitetska. Sanitetska, pa ima električar da nešto poprave, da nešto srede. Nije to nikakav problem. Ovdje bih želio da ukažem na jednu stvar da je naša država obavezna da vrati služenje vojnog roka. Jer malo je tih profesionalnih vojnika, a mi smo na takvom geostrateškom položaju, moramo imati taj rezervni, koji će nekada biti rezervni, sad narodu znači odbranu, teritorijalna odbrana. Oni svi koji su služili godinu dana, koji znaju, treba vežbe im uvoditi uvek, svake godine po 15 dana, svakom muškarcu. Zdravo mu je to. I to mu je dobro. I zdravo je za Srbiju. Mi smo kao država, imamo ustavnu obavezu da čuvamo Srbe i našu teritoriju Kosovo i Metohiju u sastavu Srbije. Znači, nikad se ne zna ko će napasti. Neprijatelj je neprijatelj. I oni objektivno postoje. Dalje imamo i međunarodnu obavezu, a i patriotsku. Potpisali smo u Dejtonu da smo dužni da štitimo Srbe u Republici Srpskoj i Republiku Srpsku. Republika Srpska sve više i više izložena pritiscima. Kada je jaka srpska vojska, vojska kada zna da Srbiji se služi vojni rok, pa onda samo je pride šlag na tortu naša bratska Rusija što voli Srbiju i što je ponovo moćna da nam pomogne. To su razlozi zbog kojih, znači, ne treba razmišljati uopšte o tome, što su moja dva izuzetno kvalitetna sagovornika na jedan eklatantan način i odlično i stručno pojasnili. Samo, ajmo odmah sad naučni kadar. Hajdemo odmah. Novac je tu nikakav. Mali je tu novac, mala su ulaganja. Evo, za sposobit će
da ne znam koliko entuzijasti stavimo kasarne odmah da se to pravo bude, da to bude, znači, da dignemo vojsku, država koja ima vojsku je srećna vojska. Mi smo naučili na to, nismo ni Danska, ni Švedska, mi smo naučili. Švedska ima vojsku, ako oni vole svoju vojsku, ako Francuzi uvode to, vole Francuzi svoju državu. Da. Gde ima zaista dosta ljudi koji su, ajde, nisu rodom odatle. Ako oni, ako jedna Švajcarska koja je neutralna zemlja, a mi smo neutralni, nama pozicija je neutralna. Da, i daleko bogatije. Ja sa simpatijama gledam naravno na Rusiju, ali mi smo bili nezavisna država i pre Rusije. Pa sad neki ljudi se vezuju upravo za Rusiju, smanjili su. Ona Rusija nije ukinula obavezno služenje vojnog roka, ali je upravo i smanjila sa dve godine na godinu. Ne, Rusija radi ovo jednu drugu stvar. Oni zaista mnogo vode računa o svojoj vojsci. Oni trenutno imaju najobučeniju vojsku. Najobučeniju vojsku na svetu imaju. I najširi kontingent. Ajde, kako se to kaže, jedinica i boraca koji su obučeni i oni obučavaju svoju vojsku na svim. Najspremnija vojska na svijetu. To je vojska koja je, ajde, sada, da ne hvalimo Ruse, ne volim mnogo da je hvalim, isto kao što ne volim da je kudim, a zaista su moćni, pokazali su od Arktika do Bliskog istoka, do okeana širom sveta, leteći iznad cele planete, oni su zaista obučena, jedna obučena, ozbiljna vojska. Kad kažu ovi kao, jao pa pogled, pa padaju im avioni, pa naravno kad ljudi rade. Pa naravno kad ljudi uvode i tehniku, naravno kad uvode ljude, kad nešto rade. Tako je. E sad, ono što mene također zanima, negde smo malo pre počeli temu, koliko se zaista razlikuju one osobe, oni mladići i muškarci koji su odlazili u vojsku i služili vojni rok i oni koji to nisu? Mislim da je jako bitno da to kažem. Da, ja sam prvih 10 godina svoje službe proveo u Bileći, u školi rezervnih oficira pešadije. I tad se je govorilo da je to jedna od najboljih evropskih škola za rezervne oficire. Ja u to nisam verovao. Recimo, dođe nemački ministar odbrane i kaže, mi bi voleli da u nemačkoj vojsci imamo jednu ovakvu školu. Ja kažem, to je više iz kurtoazije. Kasnije sam shvatio da je to on stvarno iskreno rekao. Sretao sam se posle toga sa ljudima, većina njih je tad već imalo završene fakultete i kažu da su mnogo više učili u toj školi. Jer kad sam ja došao, 8 meseci je trajala obuka pa se odlazilo u jedinice i onda je to smanjeno na 6 meseci. I posle 6 meseci oni su odlazili kao starešine u jedinice širom SFRJ. Kasnije kad sam ih sretao, oni to smatraju jednim. Iako su već bili, znači, završili fakultete, čak bilo ih je i magistara i doktora nauka, kaže, najvažnija stvar u životu koje se seća, to je bila Bileća, jer tamo sam, znači, naučio i organizaciju i sve ostalo. Kod nas se mora zaključiti, ako hoće da budu pošteni i da izvrše analizu ovog 10-godišnjeg perioda, da profesionalizacija kod nas nije prošla. Ona je više bila socijalizacija nego profesionalizacija. Jer to je bio jedan težak period u našoj državi. Gde nije bilo posla i gde se onda odlazilo tamo gde može bilo kakav posao da se nađe, a to je bila vojska. Ti ljudi nisu bili, to je jedini interes i motiv njihov bio. Čim su našli nešto bolje, odlazili su. Tako da je vojska u jednom momentu od tih profesionalaca. Vozači su odjednom otišli u Sloveniju, u Evropu, nema ih. Čak oni ljudi kao profesionalci u koje smo uložili ogromna sredstva u specijalnim jedinicama, pa su išli na kurseve razne, potpuno se osposobili. Mi sad imamo recimo u Legiji stranaca, gde imamo cele vodove naših ljudi koji su otišli tamo. Jer u jednom periodu jednostavno primanja vojnika po ugovoru su bila toliko smanjena, toliko mala, da su onda, a obaveze, zahtevi su bili veliki, jer nije bilo ove druge vojske, pa pored te specijalnosti njegove, i starešine su čak morale da rade, čak da kose travu, razne druge stvari, i onda su ljudi odlazili. I jedinice su nam bile nepopunjene. I onda je to pokušavano da se dobrovoljnim služenjem vojnog roka
nadomesti, ali to je samo 6 meseci i to se nije uspevalo. Tako da ovo je jedina prava odluka, s tim da se ipak mora u skladu sa, da kažem, opštom nekom situacijom, da se izvrši, znači, taj strategijski raspored vojske prema pravcima koji su poznati, prema susedima za koje znamo šta nam misle. Znači, mora da se poveća broj jedinica. Mi sad imamo samo 4 brigade kopnene vojske. To je malo. Mi smo imali 99. godine jednu savršenu vojsku, savršenu organizaciju i to su nam svi priznali. A onda smo krenuli putem NATO standarda, što je bilo po meni potpuno pogrešno. Jer jednostavno mi smo vojska koja ima svoju tradiciju i ta naša tradicija i ta NATO jednostavno nisu kompatibilni. Oni su nam 99. godine priznali da smo po pitanju organizacije, po pitanju obuke, po pitanju svega među najboljim vojskama na svetu i mi smo to sve upropastili. A izvinjavam se, kada napravimo sada tu paralelu i kada već govorimo o tom nekom potencijalnom datumu o povratku vojnog roka, obaveznog, da li je moguće da opet dođemo na taj nivo upravo o kojem vi govorite iz 99. godine? Trebaće vremena. Ali kad stalno pominjem strategijski razvoj, znači trebaće da mi imamo 4 brigade i imamo još 8 brigada u rezervi. Znači, od tih 8 brigada jedan deo više ne treba da bude u rezervi. Znači, postoje garnizoni gde mora po strategijskom rasporedu da bude vojska. Ti garnizoni moraju da se aktiviraju. Sad ja neću uopšte o tome da govorim koliko to treba da bude jedinica. Ako ljudi koji su danas u ministarstvu i u vojsci potraže pomoć, sigurno među onima koji su otišli iz vojske pre 10-15 godina, ima mnogo ljudi koji bi jedva čekaju da pomognu. Ali ih samo treba pozvati i oni će sigurno sve svoje, da kažem, i veliko iskustvo i sposobnosti ponuditi ovoj vojsci. Ali nisam baš siguran da će to da se desi. To je nešto slično kad su pre 2 godine pozvali mene na Vojnu akademiju u kojoj sam ja u svojoj karijeri 3 puta dolazio. I bio sam načelnik jedno vreme katedre taktike. Kažu, pa ti ćeš, Bože, njima držati taktiku. Ja se smejem. Ja kažem, opraće usta i pozvaće me jedno. A ja bi mogao kad god požele, makar kad te uvodne časove pojedinih važnih tema i tako dalje, rade da me pozovu, nemaju nikakvu obavezu prema meni. Ali ja bi sigurno imao obavezu da na te mlade u tom nekom najkraćem mogućem vremenu prenese ne samo znanje, nego to iskustvo koje je vezano za našu, znači za borbenu tradiciju, za naš borbeni moral. Jer ako sam učestvovao u sva 3 rata i još ono što se dešavalo na jugu Srbije, i ako sam, da kažem, proveo godine u tome, danas vojska ima samo pojedinačno u svom sastavu ljude koji su učestvili u ratu, a za 2 do 3 godine neće imati više ni jedno. Da, Siniša, znači, ja se izvinjam. Svaka druga vojska, kineska, bilo koja, koja bi imala ljude, ona bi to koristila, znači, i za pisanje pravila. Ja sam se frapirao kad mi je pre nekog vremena rekao jedan pukovnik da je pravilo spalo na to da ga piše kapetan. Nema ko drugi piše kapetan pravilo. Šta to sad znači? Hoćete li vi objasniti našim gledalcima? Pa znate šta? Pravila. Pravila postoje, kako recimo postoji vod, postoji pravilo voda. I sve borbene radnje koje izvodi vod, pa četa, bataljon, brigada, divizija, korpus. A onda postoje pravila rodovska,
gde su te sve specifičnosti za pojedine rodove, za pojedine službe objašnjene. E sad, pošto je to bila Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija, mi smo sad prešli na NATO-vske standarde, onda i naša ta pravila za koje oni kažu ovo su vam proruska pravila. I ona verovatno su imala je, pošto nam je na kraju krajeva i 85% naoružanja istočnog porekla, normalno je da je to imalo i logično veze. Sad smo mi to sve trebali prebaciti i terminologiju sasvim drugačiju ubaciti u ta naša pravila. Ali nekad su postojala u svakoj upravi roda kojih više nema, postojala su odelenja za pisanje pravila. Pa su najiskusnije starešine, pukovnici pred penzijom, koji su bili komandovali sa svim jedinicama, recimo zaključno sa brigadom, pisali ta pravila. A sad je to spalo da to kapetan koji nije komandovao ni četom, da on to treba da piše. Znači, ima mnogo toga što treba da se uradi, ali ako se to dobro osmisli i ne mora sve prve godine, znači i neće prve godine biti tih rezultata. I ono što vi kažete, koliko nam treba će nam godine da se mi znači vratimo na taj neki, da kažem, potreban nivo. Ali treba znači što pre da to, da u to uđemo, da sa tim krenemo. Da, dobro, svakako znamo od čega bi trebalo da počnemo. Mi ćemo svakako razgovarati i dalje o tome pre nego što pogledamo jedan prilog. Koliko je poražavajuće za naš narod, za ovu državu, da pojedinci iz raznih političkih razloga stavljaju sebe u prvi plan, a zanemaruju negde zaštitu same države? Pa to je poražavajuće zaista. Ako je bilo koji pojedinac stavlja sebe u prvi plan, a zapostavlja interese države. Ja kažem da je najviši interes države, dakle, jedan od najviših interesa države je povratak obaveznom služenju vojnog roka. Znači, jačanje vojske. Vojska. Pa koga narod ima najviše poverenja? U Srpsku pravoslavnu crkvu i vojsku. To sva istraživanja. Jedino tu nema nedoumica. Sva se poklapaju istraživanja. Čak i oni koji jesu za ovo ili nisu za... Ali to je činjenica. Znači, to je poražavajuće. I tu se apsolutno slažemo. I niko ne sme da stavlja sebe kao pojedinca i svoju političku opciju ispred interesa države. Vojska jednako država. To je paralela. I tu nema dalje. Da, mi smo negde zaboravljali i naše prave srpske heroje. Da li smo mi kao nacija nemi na sve toj tradicije, kao što vi kao? Stepe Stepanovića, pa takvi se do Ratka Mladića, pa svi. Jesmo, nažalost, i to je taj usud koji nas prati i to smo dozvolili smo sebi. Zaista kao narod, sve naročito naše elite. Ja kad govorim o narodu, znate, razlikujemo od tadašnjih ili aktuelnih elita. Narod je ipak nešto drugo, politička, ajde i ne zovem da se naljuti, ali politička birokratija je potpuno nešto drugo. Siniša je pričao o tom duhu koji se javlja u vojsci, naravno, služio sam armiju, Bože, sad ću, mislim, kako ne bi služio, to bi bila sramota. On je govorio o toj lepoti zadatka. Ja se zanimam, sad ste rekli, to je nekada bilo sramota, ne otići u vojsku. Ne samo to, nego Siniša je pričao kako je lepo kad se završi zadatak, ja mogu da vam pričam kako je lepo kad se preskoče ograda, pa kad se pobegne, pa kako je strašno i kad vas kazne, pa kako, to je bilo, ozbiljne su to stvari, znate. Vi ste, ne, ozbiljne su stvari, ako vas uhvatite da ste pobegli iz kasarne, vi odgovarate, tada prekršajno, zavisi od vašeg prestupa, ali vi ste znali, ja sam išao sa 18 godina, posle srednje škole, ali tada sam naučio da odgovaram za svoje postupke. I to je nešto, a da li ova deca, što sad pričamo, konzumiraju opijate i tako dalje, možda da, možda ne, ja ne mogu o tome da govorim, ne družim se s njima, ali ja vam kažem da je taj duh, da bi taj duh se u kasarnama Vojske Srbije apsolutno drugi. Pa pogledajte koliko u redovima stoje za teretane. Mislim, ali stvarno ne karikiram. U redovima stoje za teretane. Kad je bila ova korona, njima je bilo žao što nema teretane, ugodili te dižu taj gore. Dođeš, majstore, u vojsku, milina je pogotovo, ali stvarno pogotovo je sada. Sada su tu neke stvari gde vi imate, neće vam biti zabranjen mobilni telefon, neće vam biti zabranjen, ne znam, laptop ili iPad ili šta već, da budete u komunikaciji sa svojom. Naravno, zna se kako se tu radi vojsci, ne možete ga nositi na zadatak, ne možete ga, ne možete neovlašćeno neke stvari raditi. Ima tačno što Bože kaže, postoje pravilnici, ne bi to bio problem.
Znači, služenje vojnog roka danas bi bilo kudi kamo zdravije mjesto, kažem, mogli bi biti, to je i teretana i duha i tela. Znači, kad izađete posle iz toga i kad vidimo posle sve prijatelje, danas svako ko je, koga vidim, verujte, to su zaista emocije. Ovi Boženi iz Bileć, imam jednog kolegu, radi stavno neki... Šarol. Ozbiljno, da. Ovaj, kako se zove, joj, sad sam, Zoran, Zoki Milović. On je završio to kod tebe. I on mi danas komanduje, pošto je on rezervni oficir. On nam komanduje u sobi. Ali mi smo to, mislim, jeste rezervni oficir, da? moramo tići po kapu. Dakle, u smislu, ja sam ubeđen da ta mladost bi odgovorila na taj zadatak, kao što je ova naša mladost odgovara na razne zadatke. Pogledajte, od sporta do nauke. Mi imamo vrlo ozbiljnu mladost. Mi smo krivi što oni nemaju uslove da se razvijaju malo bolje, malo jače i tako dalje. Pogledajte njihovi rezultati, bez obzira na sve ovo što je zadesilo, ali nije samo nas, verujte mi, ceo svet je, kad pogledajte kakva je ta mladež na zapadu, koji je, ajde da kažem, bogati, kakva je mladost kod njih i kakva je mladež kod njih, mi smo dobri. I ne možemo nikad, mi kad grdimo sada svoju decu, pa ti grdiš sebe, ti ih nisi jedan naučio to. A ja znam, ako si moje dete, znam da ćeš biti dobar i tamo. Gde treba da budeš pred svojom državom, pred svojim narodom. Mi nemamo ovu jednu državu. Znate, imamo ovu jednu državu i ostavili su nam naši, pa su on njima ostavio neku, pa... Mnogo je tu krvi proliveno da mi sad to svoju zemlju damo, radi se bukvalno da se radi o zemlji, da damo nekome zemlju tek tako. Kad nam potrošimo 4 brigade, šta, da kažemo, evo, ajte sad, mi nemamo više šta da potrošimo. Ali zašto se mladi plaše služenja vojnog roka? Ne plaše se, nije tačno. Ne plaše se koliko? Većina, ima ih dosta koji se plaše, koji ovako po anketama. Plaše se, ne treba nam to, to nije... Plaše se odgovornosti, discipline. To je demode, to nije cool i tako dalje. A boje se u stvari odgovornosti, ima tu odgovornosti. Dešavalo se da neki pobegnu, neki plaču za devojkom, pa se kuvene tamo. Bilo je uvek, da. Da li će ga ostaviti, toga je bilo uvek uvojstvo. Većina je bila koji su, recimo, ja sam bio srećan kad se ujutru, kad mora krevet brzo da se ustane za zategne, pa se ide na trčanje, pa da trčimo, bila sneg, bila zima, kiša, toplo, led, trči se, pa se onda sve pospremi brzo, pa se dođe, pa se stane postrojavanje, pa to je bilo nešto prelepo. Pa kad je pasulj petkom, to je bila žurka. To je bila žurka. Pa svi nosimo ono da nam sipaju. Drugarstvo se rađa. Pa kad izađem uveče, kada spuste subotom, kad se dobijem, pa izađem uveče u grad, pa smo svi složni, pa smo svi... Nekako znamo da činimo nekome, da doprinosimo svojoj državi, svom narodu, onima koji su već odslužili vojsku, onima starijima i onima mlađima koji će posle nas doći da odsluženje. Ministar Stefanović je rekao, podržao je naravno vraćanje obaveznog služenja vojnog roka i rekao je da on smatra da ne bi trebalo vojnici kada odu da služe vojni rok nose metlu, već da zaista rade na sebi kako bi mogli da učestvuju u odbrani ove zemlje. Pa treba da rade na sebi, to nije ništa na vrhu. Ali ako govorimo onima koji služe u civilizaciji... Ima kod zločistim poligon tamo. Potrebni su, verujte mi da su potrebni i takvi. Sad izmislio, Stefanović, nešto Stefanović, ne znam šta. Znači, u vojsci ima nešto, znači u tim jedinicama, što se zove dnevna zapovest. Pa se zna kad je dežurni, kad je požarni, a kad je dužan da čisti i šta, kad čisti i hodnik, kad čisti i krug. Toalet, zaista, to je sve deo vojske. Kad je to sve rešeno, to je sad bilo problem, kad nije bilo vojnika, ni profesionalnih, jer nisu jedinice popunjene, maltene to su morale da rade starešine i ugovorci. Ili ovi koji su došli na dobrovoljno služenje vojnog roka, pa kaže ja sam došao pre dobrovoljno, a vi me stalno da slažem magacin, preslaguje municiju i da čistim krug. Toga svega će biti daleko, daleko manje. Da. Ali, kad uopšte govorimo, znači svaki čovjek ima prava i ima obaveze. Jedna od najvažnijih, da kažem, ono najsvetijih obaveza svakog čovjeka je da brani svoju otadžbinu. Znači, to je na kraju krajeva i pravo i obaveza. Drugo, nekada se ono moglo čuti, kaže, a, otićeš ti u vojsku, dovešće oni tebe u red. U stvari, roditelji vaspitavaju decu, oni ih dovode u red. Ali kada dođu u jedan jako organizovan sistem, ustajanje u pet,
Znači, oni koji spavaju do 12. više nema. Znači, ustajanje u 5, pa se zna. Imaš toliko i toliko minuta da to rešiš. Pa se, ne možeš ti... Brijanje. Pa ne smete se iseći. Pošto su mladi, jedan broj se još ne briju. Ali oni koji se briju, oni moraju ranije. Jer, znači, dok jedni nameštaju krevete, druga polovina ide na brijanje i na umivanje. A svi zajedno moraju da stignu na fiskulturu. Pa kad završe fiskulturu, opet svi zajedno idu na doručak. Pa posle toga na smotru, pa onda kreće obuka. Znači, čovek u jednom takvom sistemu prilagođava se drugim ljudima, pomažu mu drugi ljudi od onih osnovnih stvari. Verujete kad dođu u vojci, pa kad gledate kako čizmu ne može da... da se pertla kako valja. Pa se zbuni na brzinu. Pa vidiš, kaže, pa Bože, kako je smotan, gde je ovaj... A onda, kako vreme prolazi, vi vidite kako se postiže brzina, kako se, znači, prilagođava. I jednostavno vidite posle 6 meseci ili vidite njihove komentare, pošto tu su tereni, brdo. I oni kažu, pa mi smo za ovo brdo mislili nekada je planina. A sad, kaže, brdašce, jer im više fizički ne predstavlja nikakav problem. Znači, i hrana u vojsci, ona je i po kalorijskom i svakom drugom. I taj pasulj petkom, jel? Kod nas bio petkom. Recimo, tamo u Bileći, pa i u većini jedinica, sve negde do pred kraj. Pasulj je bio svakog dana. Ali pošto su 2 do 3 jela, onda bira se. Jer ako je recimo u kasarni 2000 ljudi, oni kažu recimo pasulja za 1000 ljudi, pire i nešto za 500 ljudi, grašak za 500. A pošto se jedinice menjaju, koja će svakog dana, onda uvek je pasulj bio taj koji je bio ekskluzivan. Jer nekad je pasulj sa slaninom, nekad sa suvim mesom, nekad sa rebrima, sa faširanom šniclom. Znači, mnogo tih varijanti. Ali to je ključno što... U tom sistemu koji je dobro organizovan, čovek neki trenutno se prilagodi, za njega to nije nikakav problem, neki malo možda teže, ali posle nekog vremena oni počinju da funkcionišu kao odelenja, kao vodovi, kao čete. Obučavaju se i kad zatreba, kao takvi funkcionišu sa jednim visokim nivom drugarstva, uvek spremni da pomognu, da se žrtvuju. Da, što je negde i najvažnije. Ja znam da sam uvek morao da kažem, kad su delili sedao, kad je ručak, kad je pasulj, obavezan je bio petkom i drugim danima ga je bilo, ja bih uvek, pored da sedao, muslimanske bili spojosti vojnici ili albanske, pa bi sedao, jer oni ostave i onda pojedem ja više porcije, po 3-4 jesu sam trošio. Voleo sam zaista vojsku i volim vojsku i sada i uvek ću voleti i navijam za taj dan da proslavim, neka bude ovo simbolično te velike i najveće operacije Strela, godišnjica juče, 26. maja bila, da je general Delić zaista to više nego majestralno komandovao, vodio. Mi ćemo svakako, ne samo što će ovo biti simbolično, već ćemo i dalje govoriti na ovu temu. Ali ne samo ostati na simbolici. Da ne ostane na simbolici nikako. Sada ćemo pogledati prilog i vraćamo se brzo slikom u studiju. Mnogi među nama ni ne slute koliko je važna ideja političke neutralnosti koju ispoveda naša država u ime svih nas, celokupnog srpskog naroda, ne samo nas koji sada živimo u Republici Srbije, već i svih onih koji su prethodili našem postojanju, koji su branili to isto pravo na slobodu koje se danas prevodi kao politička neutralnost. To je moguće jedino ukoliko imamo narod koji u određenom trenutku može da postane vojska i može da postane branilac države. Jer država ne može da brani svoj narod bez učešća naroda. To je jedna neraskidiva veza koja se međusobno prepliče. Posebno od kada je većina zemalja NATO i Europske unije priznala postojanje i navodni legitimitet lažne
albanske države Kosovo. Od tada je naša politička neutralnost jedini put kojim možemo da idemo. To više nije pitanje izbora, nego pitanje same suštine, realnosti smisla, postojanja naše države i nas i naše politike. Tako da sa tom idejom političke neutralnosti i sa borbom da se ne predamo u miru, kada već to nismo uradili u tokom oružane agresije NATO zemalja 1999. protiv nas, nas obavezuje da ozbiljno, suštinski razmišljamo o samom smislu države, odbrane i našeg učešća u toj odbrani. Tako da veći primjeri iz Evrope nam dovoljno govore o tome da sve one zemlje koje nisu pripadnice NATO-a imaju svoju vojsku koja je popunjena regrutima i da zemlje poput Norveške, Švajcarske i mnogih drugih, pa i naravno dela NATO zemalja, imaju u sebi tu ideju o važnosti ovoga. Nije ovo neko referendumsko pitanje, nalik na pitanje o klimatskim promenama ili sličnim velikim globalnim od nas dalekim stvarima. Ovo je konkretna stvar koja je vezana za to da li će naša deca biti robovi nekih osvajača, a nakon 30 godina pritisaka na nas, ili ćemo ipak i pored svega uspeti da budemo slobodni. Tako da naš ulazak u program regrutacije, koji mora da ide paralelno sa tim u osvešćivanje ljudi zašto je to važno, da nije reč o gubljenju vremena ili dela svog života, da se ne igramo previše sa onom čuvenom pričom o prigovoru savesti i o raznim tragikomičnim klovnovskim oblicima služenja vojnog roka, nego da se uozbiljimo, jer situacija nam više ne dopušta da se igramo politike i da se igramo našeg mišljenja, već da se uozbiljimo i da postanemo stvarno pravi građani Srbije, da bismo sačuvali tu trunku slobode i tu suverenost i da bismo odbranili taj novo uspostavljeni odnos između države, crkve i naroda i tog ozbiljnog shvatanja naše države koja mora da se takmiči sa neuporedivo moćnim neprijateljima, mi moramo da konačno učimo nešto važno i da vratimo uvođenje vojnog roka i da omogućimo narodu da postane vojska i da postane država. Jer država bez naroda i vojska bez regruta su samo prazno slovo na papiru i ništa više od toga. Setimo se samo primjera Norveške, koja je 2010. i 2011. prilike kada i mi ukinula obavezno služenje vojnog roka, ona je pre 3 godine vratila ponovo taj vojni rok, pa neka je to, ako Bog da, bude tako i kod nas. Videli smo prilog i vratili smo se slikom u studiju i nastavljamo razgovor na temu o kojoj bi trebalo možda i mnogo više pažnje da je posvetimo. Svakako se nadamo da će obavezno služenje vojnog roka definitivno biti vraćeno. Nama se u studiju pridružio i profesor Miloje Pršić. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, još bolje vas naša. Hvala vam. Šta za vas znači, profesore, povratak obaveznog služenja vojnog roka? U normalu. U normalu? Da. Evo, pojednostavljeno. Ono što je napravljeno početkom, dakle, tamo ovog novog milenijuma je katastrofalna greška. Vraćeni smo unazad u 19. vek, na početak 19. veka. Ono što je, dakle, ceo 19. vek građeno, ono što je pravljeno, ono što je dobilo jedan dakle, definisani oblik, čak mogu da kažem, i vrhunac u organizaciji, u programu, u obuci, u svemu, to je preko noći poništeno. I to pod nekim čudnim okolnostima, pod nekim čudnim objašnjenjima, neprihvatljivim, odnosno natureno. Sve to što smo uradili, to je natureno sa zapada. Posledice se osjećaju, iako mnogi to ne žele da priznaju. Pa evo, ja ću malo, da vidite kako nas zapad vara. Ovo će da bude poučno. Jedno vreme došla je nova garnitura, oni su napravili kao neku revoluciju, to nije revolucija, to je pogubno sve što je urađeno 2000. godine. Oni su govorili da su granice nebitne. Odjednom se ispostavilo, kad su rasturili Jugoslaviju, kad je sve to rešeno, sada su one veoma bitne i one sad više ne smiju da se diraju.
Dakle, sve države koje su to govorile imale su definisane granice, imale su rešena nacionalna pitanja. Sada, kada je srpski narod u prilici i mora to da uradi, da postavi na najveći mogući nivo evropskog, dakle, javnog mnjenja, rešavanje srpskog nacionalnog pitanja. Ili u prevodu, kako se to desilo da Nemci moraju da žive u jednoj državi, a ja mislim da je napravljena greška 89. godine kad se ona ujedinila, ja govorim grubo, ali to grubo će da ostane upamćeno. A Srbi koji su u rasejanju, prvo su razbijeni u toku rata 41. 45. pa su izdeljeni nekim administrativnim granicama, pa je došlo do rata, odnosno do kontinuiranih, neprimerenih ustavnih reformi, reformi društva. Dok nismo došli do ustava iz 74. godine, gde su republike bile i de facto, i de jure, i kako god hoćete, apsolutno samostalne države, pa je onda Srbija našla se u jednom potpuno neprimerenom stanju i odnosu, gde dve pokrovene su mogle da kažu može, ne može i tako dalje, vezane ruke. Pa smo onda 1991. godine krenuli u rat, pa je Nemačka ta koja je krenula, dakle, poništava svoja ustavna rešenja, dozvoljava da njena vojska izlazi van svojih granica, da ponovo uče... I protiv koga? 14. godine protiv Srba, 41. godine protiv Srba, 91. godine, 99. godine opet ponovo. Dakle, jedan nonsens je, dakle, ja da bi bio precizan, zalažem se za dobre odnose sa Nemačkom, ali se zalažem za ono što se Nemci zalažu, da budu u jednoj državi, da budu jedinstveni, da imaju, dakle, i političku i kulturu i sve druge istorije, to da se priušti i srpskom narodu, a ne da se to priušti Slovencu, Hrvatu, pa sad pravimo neke nove nacije, ovo što se događa u drugoj srpskoj državi, odnosno u crnogorskoj državi, je neprimereno, ali ne bi o tome. Dakle, srpski narod je ovoga momenta, slobodan sam da kažem, veoma, veoma ugrožen. Mi nismo uopšte svesni koje nama sve pretnje slede. Zato podržavam povratak vojnog roka na sva zvona. Ali Srbija je i 14. godine htjela da izbegne na sve moguće načine da ne dođe do agresije. Ne, vrh nemačke politike, carske, vrh austro-ugarske politike se sastajao i dva meseca odlučuju da naprave takav dokumenat koji neće popisati ni jedna jedina vlada koja drži do sebe, dakle u svetu ni jedna vlada. Srbija je sve prihvatila, nije mogla da prihvati da je vršljaju ovde. A pa se mi smo tamo 2000 neke godine uveli predstavnike NATO pakta, doveli smo ih u generalštabe, doveli smo u ministarstvo, doveli smo ih u vojnu akademiju. Držao sam nastavu američkom oficiru, 120 časova vojne istorije, dakle programe da on odsluša. Ja sam, dakle, vodeći lepo priču, doveo ga do stanja da on kaže pa to je genocid protiv Srba. Pa kažem, ne da je genocid, samo moramo da ga dokažemo, jer Evropa ne prihvata ništa odavde što mi govorimo. Kad govorimo o uvođenju vojničkog roka, to znači da ne moramo mi da imamo ni neku ekstremno modernu tehnologiju, ali treba strane da dođu u moje selo. Treba da se oseti komotnije. Ja se izvinjam, o tome ćemo pričati nešto kasnije. Svakako ste lepo definisali povratak u normalu. Sa nama je i Milica Đurđević-Stamenkovski. Dobroveče, dobrodošli. Ono što ste rekli pre početka, dok je išao prilog, rekli ste ja sam jedina žena koja se zalaže za povratak služenja vojnog roka javno. Naravno, da vam je, kako ste rekli, je mnogo jednostavnije, s obzirom da vi nećete služiti. Pa dobro, to bi neki zli jezici mogli reći, ali zaista ne bih to pitanje ocenila sa nekog aspekta da li žene ili muškarci treba o tome da diskutuju, jer to pre svega pitanje je od najvišeg državnog i nacionalnog značaja. I svi mi kao društveno odgovorni pojedinci treba da iznesemo svoj osvrt na određenu inicijativu da Srbija vrati ponovno redovno služenje vojnog roka. Naravno da se apsolutno slažem sa ovim što je profesor izneo, da mi u suštini o ovom pitanju ne možemo diskutovati mimo istorijskog, geopolitičkog,
konteksta, mimo nekakvog našeg iskustva koje smo kao narod i kao država imali u minulom periodu, pa i čitav jedan vek, složit ćemo se unazad. Ja bih da napravim jednu vrstu retrospektive. Naime, 99. godine mi smo imali NATO agresiju i mi smo bili jedina evropska država, prva evropska država koja je napadnuta oružanom agresijom nakon Drugog svetskog rata. Nismo ostali usamljeni samo u tom vidu eksperimenta, mi smo bili gotovo i prva evropska država na kojoj su primenjene sve metode obojenih revolucija godinu dana nakon 99. godine, odnosno nakon okončanja NATO agresije. 99. godine odnos između Savezne Republike Jugoslavije, odnos snaga i agresora je bio 600:1 u korist agresora. Uprkos tome, Vojska Savezne Republike Jugoslavije, naša država i naš narod su odoleli pritiscima i mi taj rat nismo izgubili. I to neko mora da kaže kako bi razbili zabludu da je Srbija 99. poražena i da kao takva mora postati pokorna. A zašto se, ja se izvinjam Milice, toliko ćuti o tome i čak se stvari, da kažem, predstavljaju potpuno drugačijem svetu? Pa predstavljaju se u cilju da bismo mi postali malodušni, da bismo bili povođeni nekom defetističkom metodologijom, jednim defetističkim pristupom i sa tog stanovišta poraženog posmatrali sve ono što se danas dešava i kao takvi pristajali na sve ono što nam se servira. Međutim, naravno da mi ne možemo to svesti samo pod pojam pobede, jer to jeste bila svojevrsna pobeda u porazu i poraz u pobedi, kao što je ostalo bila i ta Kosovska bitka. Dakle, imali smo velike gubitke, velika je šteta, ali 70 narednih godina mi nismo bili okupirana teritorija. Dakle, mi smo pružili otpor i mi smo dali jedan zamah i prostor slobodarskom svetu da se konsoliduje, jer su te zapadne administracije zaista potrošile čitavu jednu deceniju u vršenju eksperimenata i ulaganju svoje snage, jer stalno se kaže mi smo mali, pa kad smo mali zašto ste pokrenuli toliku mašineriju protiv takvog jednog naroda, što niste postali onda tri praćke i pokorili nas. Dakle, stojim pri tome da smo mi prilično ostali neokrnjenog vojnog sastava, oruženog sastava nakon 99. godine, da nije potpisana kapitulacija jer mi nismo predali oružje, da je usvojena rezolucija 1244 koja garantuje neotuđivost naše teritorije, da nije dozvoljeno razmeštanje snaga NATO-a, što je bio prvobitni zahtev tokom pregovora u Rambujeu, gde su oni tražili da se razmeste NATO snage na čitavoj teritoriji naše zemlje. Dakle, tačno je da ono što jeste negativna posljedica je povlačenje naše vojske sa Kosova i Metohije, što će kasnije rezultirati činjenicom da mi nemamo mogućnosti da zaštitimo opstanak našeg naroda na Kosovo i Metohiji, ali je činjenica da je NATO prilično aterirao nakon 78 dana bombardovanja. Ja se izvinjam, zašto ću da vas prekinem, ali vi ste nedavno izjavili da ste uvereni da će se vojska vratiti na Kosovo i Metohiju. Da. Ja mislim da tako treba da razmišlja svaki Srbin. To o čemu govori Milica 99. godine je tako nesrazmeran rat bio, kakav nikada u istoriji pre toga se nije desio. Nije to bilo samo 19 NATO zemalja, to je 26 zemalja, jer sve zemlje koje su dale svoju teritoriju i svoj vazdušni prostor također se smatraju agresorima. Ja sam isto kao i Milica govorio o ovome razmeru 600:1, ali sam onda uvažio razmišljanje našeg vojnog, da kažem, teoretičara i analitičara generala Radinovića, koji kaže odnos je bio 1:beskonačno. Mi u okruženju u kakvom smo bili, imali smo to što smo imali i svakim danom smo imali manje. A oni su imali neograničene mogućnosti i u ljudskom i u tehničkom potencijalu da stalno povećavaju snage. I oni su, pošto su prvobitni njihova procena je bila da će sve rešiti za 5 dana, pa su angažali toliko vazduhoplova, pa toliko krstarećih raketa, pa to nije dalo rezultat, pa su onda udvostručili broj aviona, udvostručili broj vazdušnih udara. Tako mala zemlja im se tako suprotstavila. Na takvo, oni su jednostavno kao NATO pakt izgubili kredibilitet, a mi smo malim zemljama dali primer, koštalo je to nas, izgubljenih života,
Ali ako kažemo da smo u ratovima pre toga, posebno u Prvom svjetskom ratu, u danu izgubili više nego za 79 dana rata, to govori o spremnosti vojske kakva je bila 99. godine. I kada se rat završio, nas su gledali. Ja sam normalno morao da imam kontakte. Nemci su mi došli u moju zonu, Italijani. Morao sam da prođem kroz Engleze, Amerikance i Francuze. Oni su svi moju komandu slušali. Jer kad to kažem, oni su to, iako su snage bile nesrazmerne, ja sam ostao recimo u posljednjem konvoju. Imam 3 tenka. A on ima 400 oklopa. Ali ja mu kažem, to mora da bude tako. I on kaže, bit će. Verovatno on želi da ja što pre ode. Ali video sam, neki koji su bili popustljivi, nisu dobro prošli. Ja nisam bio propustljiv ni prema Englezima, ni prema Francuzima, ni prema Amerikancima. I svi su uradili ono u neku ruku što sam im naredio. Mi smo na kraju krajeva i našim prijateljima Rusima, mi smo im vratili veru u njihovo oružje. Jer mi smo te generacije oružja koje su nama bile ključne su recimo 3. generacija. Oni su već imali 4., pripremali 5. Ali mi smo sa tom tehnologijom koju smo imali, za koju su oni već rekli da je prevaziđena, nije se negde ponašala u nekim drugim ratovima kako treba. Ne zato što nije bila dobra, nego zato što nije oni koji se upotrebljavali nisu imali dobru obuku. Mi smo i njima vratili veru u njihovu tehniku, u njihovu tehnologiju, a znači tih prvih godina kao vojska, sve dok se nije desio 5. oktobar, znači kao vojska nismo poraženi u ratu, ali smo i kao država i kao vojska poraženi 5. oktobra. Oni su 100 milijardi utrošili u rakete, u gorivo, u vojsku i nisu postigli znači, cilj koji su želeli. A onda su to postigli sve sa daleko, daleko manjim sredstvima, angažujući ono što mi zovemo sad 5. kolonu, 6. kolonu, odnosno razbijajući zemlju iznutra. Da, evo sada imamo priliku zaista da... Oko toga baš da se nadovežem. Dakle, mi smo ostali neporaženi 99. godine i sve ono što NATO nije uspeo da učini tokom agresije, tokom tih 78 dana i noći, učinio je nakon 5. oktobra. A šta je to? Jednostavno, mi moramo da ogolimo prosto činjenice i da bacimo svetlo na uništavanje od 2000. godine, degradiranje našeg suvereniteta, naših bezbednostnih kapaciteta, naše vojske, našeg dostojanstva, našeg integriteta. Prva na udaru je bila vojska. Ja ću podsjetiti, ne znam da li ste ranije u emisiji o tome govorili, poslat je Amadeo Watkins, reformator britansko-hrvatskog porekla, da reformiše našu vojsku. Molim vas. Dakle, jedan strani entitet dolazi kao reformator vojske koja je odolela u takvim okolnostima pri takvoj nesrazmeri. I on postavlja pitanje šta će jednoj maloj zemlji u 21. veku velika vojska. I nije dugo čekao odgovor, oni su ubrzo uništili naš vojni arsenal, došlo je do penzionisanja srednjeg nivoa oficirskog kadra, tako? Dakle, prinudno su ti ljudi oterani u penziju koji su podneli najveći teret odbrane zemlje 99. godine. To nije ni malo slučajno. I naravno, kao epilog, posebno moram da se osvrnem to da su ukinute i borbene jedinice u okviru vojske u skladu sa tom reformom. I kao epilog, naravno, dolazi 2011. godina kada ukidaju vojni rok. Ali samo da time završim ovu jednu celinu. Ja ne želim da priča o obaveznom vojnom roku bude priča o ratu. Ja želim da to bude priča o patriotskom vaspitanju, o nacionalnom jedinstvu, o odgovornosti, bezbednosti i sigurnosti. Svaka zemlja koja ne hrani svoju vojsku, hrani će tuđu. I zaista je izlišno računati i pokušavati da se pronađe neka matematička formula koliko će Srbiju da košta, možete misliti,
vraćanje redovno služenja vojnog roka. A zašto svi sad pravimo pandan upravo sa mogućim ratom, već negde govorimo? Zato što je to tendenciozno napravljeno da nama znači, pa znate kako, pa mi sad naravno da ne želimo požare, ali imamo vatrogasce, naravno da ne želimo bolesti, ali imamo lekare. Znači, svaka vojska i svaki jak sistem su prevencija i odvraćanje, jer vi šaljete poruku, ne šalite se da vam ne padne na pamet da ugrozite našu bezbednost i naravno, pošto profesor će vjerovatno više o tome govoriti, ali samo da zaključim sa time, mnogo nas više košta ako to ne uradimo nego što je cena eventualnog povratka redovnog služenja vojnog roka. Profesore, izvolite. Imam potrebu da kažem. Prvo, ova kompozicija sagovornika je izuzetna. Ono što vi govorite inače i ranije, vrlo, vrlo pošten, vrlo pošten, dakle na pravi način. Inače, moj drug Boža je provereni ratnik. Sarađujemo, ja mislim, dugo sarađujemo. A šta ja želim da kažem? Dakle, ima jedna izreka, dakle, ne verujte Latinu ni kad vam darove donosi. Zapadnoj diplomatiji, dakle, apsolutno ne verujem ništa. Blagoglagoljivost, slatkorečivost. Dakle, iza toga se mnogo što šta valja. Dok vi proniknete šta je to iza brda, dakle, to su oni upravo uradili. Nisu uspeli vojnički da nas poraze. Dakle, nisu uspeli. Učesnik sam rata. Znam šta smo radili, ali su političkim delovanjem, obratite pažnju, propagandno delovanje, jer oni imaju timove, stotine naučnika koji znaju svaku nijansu. Ovoga puta i ovog momenta oni ulaze u naš kod. Prvo, priča da će to mnogo da košta. Evo da vam odgovorim. Zamislite vi kad vratite vojnički rok, u kojoj meri vi morate da angažujete svoju privredu, poljoprivredu, da se angažuje oko prehrane vojske. Koren zla protiv srpskog naroda i u ovoj knjizi, u ovoj, ako budemo mogli da pročitamo, a ep srpskog naroda je uspeo da se ostvari školovanje srpskih oficira u 19. veku. Perfektna škola, odlična škola. Dakle, mi imamo vojne škole od 1830. gvardijska škola. 1850. otvaramo artiljerijsku školu. 1878. godine već imamo nižu vojnu akademiju, pa imamo višu vojnu akademiju. Ovo je rat. Ovo je popisane, dakle, od 14. do 18. popisani su, Bogu hvala, samo je jedan vojvoda završio priču u ratu, od kaplara, dakle, lekara, bolničara, sveštenika, majora, potpukovnika, skupili smo 15.819 imena je, ovo je spomenik srpskom vojniku, srpskom oficiru. Da pročitate nekrologe u ovoj knjizi, da vidite kroz što su ti ljudi prolazili, kad su poginuli, ili da znate priču, recimo, o vojvodi Vuku. Vojnici ga nose dva dana. Na ramenima ne napuštaju ga, jer je on na Kajmakčalu, on je ginuo. Dakle, to je jedna prelepa priča. I kad ja kažem, počeo sam moju priču, malo ste mi iznenadili s onim pitanjem, šta vi ste, šta znači to, pa vraćamo se u normalu. Pa vraćamo se ovome, vraćamo se korenu. Pa Zapad nam izbacuje koren ispod nogu. Dobro, s obzirom na to da već deceniju nemamo obavezno služenje vojnog roka, mislim da je pitanje zaista došlo u pravo vreme. Dakle, nije uopšte pitanje kasarna. Sve se napravi. Dignemo privredu, dignemo te momke, dignemo te devojke. Deca se osete kome pripadaju. Pa se zašto mi ne pričamo o našim sportistima, o našim lepim stvarima, o našim njivama, rekama, brdima? Dakle, ne daju nam da napravimo nacionalni program. Dakle, nije tačno da je to skupo. Skupo je ovo što je urađeno vođenjem profesionalnog vojnog roka. Dakle, čovjek ima omeđeno radno vreme od 8 sati. Sve što je van 8 sati, vi to morate da platite. S druge strane, on nema uslova, odlično ste rekli ono malo pre, dakle, jednog momenta je bio socijalni moment koji je bio ključni da se ljudi prijavljuju za profesionalno služenje vojnog roka. Dakle,
Ne možete vi nekoga da platite da on brani svoju njivu, svoju grudu, svoju kuću. Dakle, mi nema potrebe da učimo neka iskustva od Britanaca, od Nemaca, Nemci imaju dobar sistem školovanja, a upamtite, srpska vojska je obučavala, dakle, školovala svoje oficire i u Nemačkoj, i u Francuskoj, i u Belgiji, i u Rusiji. Apsolutno. Generale, sada se moramo osvrnuti na još jednu stvar. Kao što smo rekli na samom početku, profesor je rekao da povratak, tačnije vraćanje vojnog roka, znači povratak u normalu. Milica je rekla da tu prosto negde postoji, da kažem, ideja i misao da mnogi govore da kada se kaže vraćanje obaveznog služenja vojnog roka, da je to negde poziv u rat. To je negde misao našeg stanovništva, većine, ne svih. E sad, mene zanima da napravimo tu paralelu i da vi nama kažete upravo o Slađani Stanković, nešto više. Zašto vas ovo pitam? Zato što ste nam i vi rekli, a vi ćete to mnogo bolje ispričati, da ste bili jedini koji ste se protivili da žene budu upravo u rovu. Pa, pošto to predviđa i naš ustav, predviđa i zakon o odbrani, između ostalog, u ratu učestvuju, znači, vojnici na služenju vojnog roka, zatim rezervni sastav koji popunjava jedinice i dobrovoljci, odnosno oni koji nemaju ratni raspored. Nama se ipak dešavalo u ovom ratu da i oni koji su imali raspored u drugim jedinicama, te jedinice nisu angažovane i oni su kod nas dolazili kao dobrovoljci. Među njima bilo je dosta stranaca, najviše Rusa, ali u gotovo sve jedinice došao je i određen broj devojaka i žena. U mojoj jedinici su bile tri devojke. Jedna od njih je bila Slađana. Eto, nažalost, ja sam joj bio i kum na venčanju, jer se udala za jednog ruskog kapetana. Ali nekoliko dana, znači 5. juna, otišla je, na prvoj liniji je bilo ranjavanje dvojice vojnika i sanitetsko vozilo je prišlo koliko je moglo, oni su ih prebacili u vozilo. I eto, sa kojim zlikovcima smo mi ratovali. Znači, ako je nešto obeleženo, a to je sanitetsko vozilo, i na gornjoj površini, sa svake strane, sa velikim znakom Crvenog krsta, čak i kada uđe u središte sukoba, takvo vozilo nikada ne sme biti cilj. Ono je uporno gađano sa teritorije Albanije i čak kada je gotovo izlazilo iz zone da se više može gađati, vozilo je bilo pogođeno i na njih pet je poginulo. Slađa je bila tu teško ranjena i praktično umrla je istog dana. Zatim imamo, često se u stvari čujem sa Marinom Milošević ili Slavicom Popadić, koja je bila u 252. brigadi. Marina Milošević je bila i ona je čak bila u pogođenom objektu kada su, da li je to bio 30. maj, kada je nekih 16 aviona, a 10, a to su strašni avioni, apsolutno, jer nose ogromnu količinu ubojnog tereta. Oni su iz Albanije, znači koristeći radare i druga elektronska sredstva, otkrili da se tu nalazi istureno komando mesto i napali su praktično, srušili su celo to selo koje se sastojalo od dvospratnih, trospratnih kuća i u podrumu gde su oni bili, znači pukla je ta betonska greda, 7 je ljudi poginulo, a Marina, jedan broj vojnika i starešina koji je tu bio, izvukao se kroz otvor koji je bio 40 puta 40 cm. I Marina, evo, ona je bi trebala da bude ratni vojni invalid, ali eto, jednostavno, do sad se nije angažovala oko toga. Ona, kao devojka, je izvlačila i nosila i ranjene i mrtve.
Što znači da, a ja sad ne govorim u sanitetu, u pozadini i komandi, gde su one žene koje su radile u miru, nastavile obukle uniforme, nastavile da rade u ratu. I apsolutno sve su one potpuno odgovorile svojim obavezama. Ja kad govorim o ženama, upravo... govorimo o ženama koje se prijavljaju za služenje... Ima za njih mesta. Dobro. Znači, one jako dobro mogu da rade, čak bolje od muškaraca. I, recimo, kad su veze u pitanju, zatim mogu da rade u pozadini razne stvari, mogu da rade u komandama, ali sam uvek protiv toga da žene budu u borbenim jedinicama, posebno u borbenim jedinicama pešadije. Upravo i zbog svoje neke konstitucije, to je suviše za njih naporno, a da ne bismo doživjeli to kao što je recimo doživjela Slađana, da recimo pogine ukazujući prvu pomoć. I nešto što sam hteo da kažem, pošto je o tome govorio i profesor, govorila i Milica, naš kod, da kažem, naš srpski pravoslavni kod se mnogo razlikuje. Oni su nas posle rata, kroz te razne psihološke igre, političke i tako dalje, pobedili. A u ratu mi smo im se smejali. Jer oni su nam svakodnevno izručivali veliku količinu letaka. Ali letci nisu pisani, nije ih pisao Srbin. Pisao ih je neki Hrvat. I nama je to, recimo, bilo smešno kad kažemo jedna takva sila nije mogla da pronađe nekoga da to napiše na čistom srpskom jeziku. Tome smo se smejali. Drugo, smejali smo, u čemu se mi razlikujemo od njih? Amerikanci, oni su predvidivi, oni su šablonisti, oni su usko specijalizovani. Mi smo u našim ratnim planovima sa 95% tačnosti predvideli kako će oni da se ponašaju. Zato i kažu da im je cilj bio da nam unište vojska. I zato nisu mogli to da urade za tih 5 dana kako su planirali. Kod njih je nezamislivo to što je kod nas. Inicijativa, inventivnost i improvizacija. Kad neko kaže improvizacija, pa to može da doživi kao negativno. Ne, oni ne znaju da improvizuju. Oni to ne znaju. Naši ljudi su spremni u svakoj situaciji da se snađu. Kod njih nema inventivnosti. Jer mu je propisano kako se ponaša u svakoj situaciji. Van toga, on ne zna da se ponaša. I zbog toga oni su bili apsolutno neuporedivi sa našom vojskom. Da. Mi smo njihove, znači, rakete koje koštaju stotine hiljada dolara. Znači, navodili na stajsko đubrivo. Navodili na pasivne radarske reflektore. Navodili na lažne ciljeve. Čak u jednom momentu smo počeli da razmišljamo. Ipak jednog dana će nas pogoditi. Bilo je vrlo interesantno kad... Ja sam imao i šiptare u svojoj jedinici. Više od oko 1500 šiptara. Koji su radili svoj posao koji su dobili. I radili su ga vrlo dobro i nijedan nije poginuo. I kad smo ih razdužili, dali smo im hranu, kad je već trebalo da doneta odluka da mi odlazimo za Srbiju, mi smo ih pustili. I sad ja sam gledao to na albanskoj televiziji. On je ušao u Albaniju u našoj uniformi, onoj staroj. I sad oni njega pitaju, jesi gledao kako ih bombardujemo i koliko smo ih uništili? On kaže, šta ste vi uništili? Pa vi samo bombardujete livade i ledine. Istina, oni su pogađali objekte, kasarne, sve je to bilo pogođeno i srušeno. Ali kad sam ja gledao svoje vojnike, kako leže od smeha, se valjaju po zemlji, gledajući kako su uspešno
znači, im postavili i obnavljali stalno lažne ciljeve i oni ih neprekidno gađaju. A ja sam razmišljao drugačije, kaže, jeste sve to dobro, ali jednog dana će nas ipak pogoditi. I recimo ti B-52, kad su došli 24 puta nas bombardovali sa tim tepih bombardovanjem. Četiri puta su nas pogodili. Da. Oni su, koliko su sa druge strane ti Šiptari, jer mi smo u planini, u šumama, i oni poklapaju, znači, neke kao naše linije, ali nas promašuju, da li za 100, da li za 200 metara, a onda cela šuma iz nje samo čuje se NATO, NATO, NATO. Ali sutri dan promaše nas, pa udare sa ceo tepih po njima i onda čuješ jauke i više nema Allahu Ekber i više nema NATO. Da. Mirice, možemo sada kratko samo da se vratimo na vraćanje obaveznog služenja vojnog roka. Mi smo već na prvom dijelu govorili šta je to što je negde najveći problem kada govorimo o obaveznom služenju vojnog roka. Neko kaže da je to finansijska priroda. Mi smo čuli od generala da je to upravo možda ko će stati pred stroj ako to do sada nije uradio. Kakav je vaš stav? Pa je ovako, mi smo negdje vidjeli u javnosti analizu da je potrebno za prvu godinu vraćanja služenja vojnog roka redovnog oko 600 miliona evra. I neko je ocenio da je toliko iznosio ukupan vojni budžet u 2018. godini. Ja zaista ne bih licitirala brojevima. Smatram da odbrana, bezbednost i sigurnost je prioritet za građane Srbije i da mi uopšte ne smemo da dođemo u situaciju da računamo da li za to ima novca ili nema novca. Ono što bih ja eto otprilike pokušala da samo oduprem moju tezu da pitanje vraćanja vojnog roka nije poziv na rat, nego upravo očuvanje i garancija mira i stabilnosti na ovim prostorima, samo ću da pomenem nekoliko stvari. Švajcarska je vojno neutralna zemlja, pa i politički neutralna, ne pripada nikakvom bloku. Međutim, uprkos tome ima redovno služenje vojnog roka. Čini mi se za radno sposobno muško stanovništvo od 18 do 34 godine. Norveška nije članica ni Evropske unije. Postavlja se pitanje kada su posljednji put ratovali. Ima redovno služenje vojnog roka. Švedska je u jednom momentu ukinula redovno služenje vojnog roka i ponovo ga vratila. Nemačka i Francuska su pokrenule diskusije, baš kao i mi što činimo ovde, i razmatraju vraćanje redovno služenja vojnog roka, a Emmanuel Macron je rekao da je to jako važno za podizanje nacionalnog jedinstva i za jedan vid ispita zrelosti mladih Francuza. Mi smo zemlja koja ne može da zaokrene glavu i da se pravi da ne postoje pritisci, da ne postoje izazovi i da ne postoje bezbednosni rizici. Najviše bismo voleli da nismo kuća na sred puta, da nas nije zadesilo ono što nam se dogodilo i za vreme osmanske okupacije, i za vreme Prvog i Drugog svjetskog rata, kada smo zaista gubili 50% radnog sposobnog muškog stanovništva. Ali, nažalost, naša pozicija je takva da smo mi oduvek interesantni određenim političkim centrima koji imaju pretenzije na ovaj deo prostora evropskog, takozvanog tog mekog trbuha, te katene mundi ili pupak sveta, kako se svojevremeno nazivao ovaj prostor na koji mi naseljavamo, i mi naprosto moramo da vodimo računa da ne smemo olako da sve te izazove tretiramo i da se ponašamo da danas, recimo, nemamo problem sa migrantskom krizom, da nemamo problem sa velikoalbanskim pretenzijama, sa ekstremističkim faktorom, sa organizovanim kriminalom, ili tako, dakle, sa elementarnim nepogodama. Molim vas, nije vojska pitanje samo rata. To je pitanje i odgovor. Imali smo situaciju, sećate se, poplava u Šapcu i Obrenovcu. 14. godine. Tako je, 14. godine, gde mi iščekujemo da dođu ruski spasioci da pripomognu nama u Obrenovcu. Što se tiče profesionalne obuke, vi uložite kao država, ajde već kad pričamo o novcu, uložite kao država u obuku profesionalne vojske. Nakon toga, tim momcima koji su se odazvali radi da budu profesionalni vojnici, date toliko mizerne plate da oni jednostavno odustanu i ne žele da budu profesionalni vojnici, a država je platila tu obuku, izdvojila sredstva i bukvalno ih bacila. To je isto ona priča kao kada neko završi medicinu, recimo o trošku države, ali i delimično o trošku svoje porodice, i nakon toga taj uslovno rečeno gotov proizvod mi lepo pošaljemo za Nemačku da leči njihove
stanovnike, a mi ovde imamo deficit sa zdravstvenim kadrovima. Isto tako i ovo. Dakle, uložite u profesionalnu obuku, date im mizerne plate, ne motivišete ih ni na koji način da ostanu u službi i oni naprosto šalju jednu lošu poruku da je obesmišljeno redovno služenje vojnog roka, odnosno profesionalna vojska u ovom slučaju. Tako da mislim, ako se već ide sa tom pričom o profesionalnoj vojsci, te plate moraju biti izjednačene sa nekim nacionalnim prosekom kako bi uopšte motivisale te ljude da ostanu profesionalni vojnici. Što se tiče redovno služenje vojnog roka. Moja preporuka je da je najmanje neophodno 6 meseci za takvu jednu vrstu obuke. Da, upravo smo i u prvom delu čuli generala da je nakon 6 meseci tek su vojno osposobljeni. Ja zaista nisam stručna za to, ali prateći, zaista sam se potrudila i prethodnih godina, naša stranka je bila jedna od prvih političkih stranaka koja je podnela inicijativu za vraćanje redovno služenja vojnog roka. Trudila sam se da analiziram iskustva drugih zemalja i da vidim šta oni predlažu. U mnogim zemljama, evo Izrael recimo ima 3 godine za muško stanovništvo, imaju redovno služenje vojnog roka i za žene, obavezno. Ali, ajde da ne idemo tako baš radikalno. Mislim da je 6 meseci sasvim u redu, da se predvidi neki rok, barem od 18 do 30 godina. Zašto? Zato što smo mi izgubili 10 generacija od 2011. godine i prekinuli smo kontinuitet. I sad se postavlja pitanje kako vratiti. Ranije, ja kad sam bila dete, sećam se, ide neko u armiju, pa to je bio događaj, pa to je bio ponos, pa to je bila radost, pa se ide na ispraćaj, pa se on sad se kočoperi, što kaže profesor, sad je ponosan, što je on taj. A mi danas imamo situaciju, ma šta ću ja da idem tamo da se mlatim, to su te sad žargonske neke poštapalice. Ma što nemaju osjećaja. Nemaju osjećaja i to je jako opasno. Da li smo mi društvo koje ima svoje vrednosti, koje ima svoju nit, koji ima svoj zavet, koji ima svoj zajednički cilj, ili smo jedna masa sebičnih pojedinaca u kome će svako da kaže zašto meni država nije ništa dala. Molim vas, država mora da obezbedi minimalne socijalne uslove, da garantuje socijalni mir, da obezbedi zdravstveno osiguranje, da garantuje bezbednost. To je ono što mi tražimo od naše države. A mi našoj državi možemo da se odazovemo na taj način što ćemo da uvažimo neke opšte interese i što nećemo gledati samo svoje individualne interese. Moja poruka za ovaj deo je da sagledamo iskustva koje sve evropske zemlje imaju, a ne ratuju. Da vidimo zašto će jednoj Austriji obavezno služenje vojnog roka koja je takođe vojno neutralna. Šta će jednoj Estoniji? Šta će jednoj Litvaniji? Šta će Norveškoj, šta će Švedskoj, šta će Švajcarskoj? I onda da postavimo pitanje da li nama treba, koji imamo sve ove rizike, naravno da nam treba i mislim da je to nešto što urgentno moramo da uradimo, makoliko da koštalo. Dakle, ne zagovaram ratove nikako. Dakle, ja sam čovek koji je protiv rata, a bio sam vojnik. To da se razumem. A zbog čega je potrebna Srbiji vojska? Srbija da vrati svoj identitet, da se vrati svojim korenima. Srbija, rekao sam već to da ponovim, nikada nije atakovala na tuđe. Ona je sve vreme samo branila svoje. Ali ta vojska nije samo da nosi pušku. Ta vojska može da gradi put, ta vojska može da spašava narod, možda od požara, od poplava, od čega. Dakle, dobro je da narod zaživi, da u narodu zaživi ta vojska. Ni jedan agresor, pa čak i da nas okupira, nikako se neće osjećati sigurno u zemlji Srbije. Dogodne... Ja samo nešto moram, mislim da je jako ilustrativno. Bila sam nedavno u poseti Šidu, gde stanovništvo ima veliki problem sa migrantima. Dakle, oni nose oružje, oni su naoružani, oni pljačkaju kuće, upadaju na imanja, kolju stoku pa iznose meso, pale logorske vatre na mestima gde to apsolutno nije primereno, iako u svojim centrima imaju sve obezbeđene uslove i grejanje i sve što im potrebno hranu, dakle, ruiniraju čak i te objekte, vrlo su rizični po bezbednosti i sigurnost građana Šida i oni su uputili apel državnom rukovodstvu da nešto učini po tom pitanju. Uoči izbora, stigla je vojska, pompezno, bila je tu dok izbori nisu prošli. I nije važno, to je marketinški trik, svima je nama jasno. Ali šta je bitno? Dok je bila vojska, nijedan incident se nije desio. Ti ljudi su bili zaštićeni, bili su sigurni, osjećali su da imaju leđa, da ima neko ko će tu da brine o njima. Nikome nije palo iz migrantskog kampa ni da krade, ni da ruinira, ni da bilo kakvu štetu pričinjava. I zato moramo da shvatimo jednu stvar. Bezbednost ne postoji bez vojske. A ako neko kaže nemamo kapacitete, onda samo postavljam pitanje, a zašto se protivite redovnom služenju vojnog roka? I još jedna stvar koju bih na kraju pomenula. 75% građana Srbije
se zalaže da država ponovo uvede redovno služenje vojnog roka. Ko je protiv toga? Ljudi koji su loše informisani ili delimično informisani, koji imaju iskrivljenu sliku i vremenom će se to verovatno promeniti. I oni koji su učestvovali u razaranju naše odbrane, nevladine organizacije, potkupljene, koji su na kazanima stranih ambasada i koji su tu ne da unište vojsku, nego da unište Srbiju, da unište naše dostojanstvo, naše vrednosti i sve ono što nas čini onome što jesmo. I mislim da mi ne treba ošto da obraćamo pažnju na to što je stav nevladinih organizacija, jer kada bismo mi slušali recimo Natašu Kandić, mi bismo isprašili češkog predsjednika Miloša Zemana, jer ona ga je napala zato što se izvinio zbog onoga što se desilo 99. godine, ali ona nije predstavnik srpskog naroda, a još manje je neki aršin za postupanje naše države i naših građana. Nije merilo vrednosti. Tako je. Napravit ćemo sada pauzu, pogledat ćemo prilog i vraćamo se brzo slikom u studio i nastavljamo i dalje priču na ovu temu. Uvođenje obaveznog vojnog roka podržava skoro 3/4 mladića u Srbiji, a skoro 40% njih bi dobrovoljno otišlo u rat zbog Srbije, pokazuju rezultati istraživanja. Vraćanju u obaveze služenja vojnog roka protivi se oko 24 ispitanika, dok nešto više od 3% mladića od 17 do 30 godina nema stava u ovoj temi. Među onima koji podržavaju obavezno služenje vojnog roka, 80% navelo je da bi služilo s oružjem u kasarni. Istraživanje je pokazalo i da vraćanje te obaveze podržava oko 80% ispitanika iz Šumadije i zapadne Srbije, oko 75% sa juga i istoka Srbije, dok je najniži procenat zabeležen u Beogradu, gde iznosi nešto više od 69%. Konačna odluka o obaveznom služenju vojnog roka doneće se najdalje do septembra ili oktobra zbog dinamike i procesa donošenja određenih zakona u Skupštini Srbije, ali i zbog neophodnih priprema poput budžetiranja takve vrste služenja vojnog roka. Videli smo prilog, vratili smo se u studiju, nama se ponovo pridružuje gospodin Siniša Vučinić. Ovaj deo razgovora sam mislila da posvetimo apsolutno značaju. Jesmo govorili tokom čitave emisije o vraćanju vojnog roka i obaveznog služenja, ali sada negde da se baziramo i da stavimo akcenat upravo zašto je to važno, ne samo pojedincima, već i zaista državi. Ono što je sad negde aktuelno, i vi ste govorili o tome, jeste nedavno smo imali, Rusija je poslala tenkove Beli Orao, vi ćete stručnije reći kako se iz ovu našoj zemlji, kažu da je to negde najsavremenije, je li tako? Vi ste negde pravili poređenje sa nekim tenkovima koji ste i vi imali kada ste, da kažem, slobodno bili u vojsci. A ono što mene zanima, da li je to jedino što nam je važno i koliko nam je važno da zaista ti vojnici regrutovani budu obučeni na pravi način? Tehnika je u svakom slučaju važna. Možda mi sebi ne možemo da priuštimo sad tehniku pete generacije, ali znači imamo tehniku četvrte generacije i zbog toga je mnogo, mnogo važna ta obučenost. I mi smo 99. godine demonstrirali vrhunsku obučenost sa tehnologijama za koje su na Zapadu mislili da su ih apsolutno prevazišli i da sve o njima znaju, a onda su doživjeli iznenađenje. Upravo zbog toga što smo imali vrhunsku tehniku i ono što sam rekao, što smo i Rusima vratili poverenje u njihovu tehniku. Jer smo imali, znači, posebno kad su ti sistemi PVO u pitanju, imali smo obučene ili vrhunski obučene ljude. Vi ste pomenuli sad, recimo, te tenkove. Mi smo imali tenkove T-72. To su prvi tenkovi tih generacija. Imali smo dva bataljona. Mislim da ih imamo još 64 i da su u rezervi. Ali ovo što smo sada dobili, to je nešto daleko, daleko bolje od tih tenkova i daleko bolje od tenkova M84 koji su naši. Bolji su zbog toga što imaju bolji sistem za upravljanje vatrom i što su to jedini tenkovi koje sad imamo u vojsci, koji kroz cev tenka ispaljuju raketu i do 6 km mogu da unište svaki savremeni tenk koji postoji. Naši i ranije 72-ke i 84-ke bez jedne temeljne modernizacije ne mogu to
ne mogu da ispaljuju rakete, a to znači otprilike da borbena vrednost ovoga tenka je gotovo 4 puta povećana. Istina, to je samo jedan bataljon, ali uvedena su i neka druga sredstva. Recimo, jeste da je jedna baterija pancira, nama trebaju divizioni ili cela brigada, ali kroz ovo što imamo, prvo treba da prođe obuka. Znači, ako se nad sredstvima koja dobijamo obuče, znači, te posade, onda je mnogo jednostavnije da se sredstva, onoliko koliko su naše mogućnosti, prihvate. Isto kao što, evo, vojska će ove godine imala je samo jednu bateriju naših samohodnih haubica Nora, a do kraja godine imaće ceo divizion od 18 haubica. I to je ono što je bitno, da se uvode, znači, nove tehnologije. Evo, mi smo imali jedan rat koji smo između Azerbejdžana i Nagornog Karabaha, gde smo, znači, videli, posebno kad je u pitanju Nagorno Karabah, ja sam normalno bio na njihovoj strani, ali upotrebu bespilotnih letilica i sa druge strane potpuno neobučenu vojsku, odnosno vojsku koja se nije dobro ukopala, koja se nije maskirala, koja nije imala maskirne mreže, tako da je pretrpela velike gubitke u borbenoj tehnici. Mi već u Srbiji, već duže vremena, imamo neku privatnu firmu koja je čak isporučivala delove i za neke druge, koja je napravila već neke bespilotne letilice. Pa smo uvezli neke bespilotne letilice, pa smo uvezli kineske. Znači, moramo da pratimo tehnologije. Sledeće u domenu elektronskih i protivelektronskih dejstava. Tu smo i u ovome ratu koji smo vodili 99. godine bili u jednom, da kažem, velikom zaostatku. I posle toga nismo preduzimali nikakve mere. Znači, sada mislim da se na tome radi i da će to opet biti neka tehnika i tehnologija koja će doći iz Rusije, jer oni su baš mnogo napredovali u posljednjih 10 godina. To je tehnologija koja, recimo, eto, može da zaustavlja te bespilotne letilice, može da ih zbuni, može da im prekida, pošto one po dva neka kanala, jedan je kanal za upravljanje, drugi je kanal, znači, kojim se prenosi slika do onih operatora koji upravljaju i koji sa daljine od nekoliko stotina kilometara, znači, gađaju direktno ciljeve. Znači, postoje ometači, postoje tehnologije. Da, izvinite se, kao što ste rekli. I imali smo u Crnom moru onaj američki razarač Donald Cook, gde su im, recimo, Rusi pokazali. Odjednom su im ugasili sve što imaju na tom brodu i pokazali im koliko su moćni, odnosno koliko oni u jednom trenutku mogu da budu bespomoćni, kada nijedno njihovo sredstvo nije moglo protiv toga vrlo starog aviona Su-24, koji je vežbao 6 puta kako bi ih gađao i potopio. Kad su se vratili u luku, da je odmah jedan broj, govori se sad 20 ili 25, odmah raskinuli ugovore i napustili američku vojsku i mornaricu. To je nešto što nam također treba u sisteme PVO, koji će, eto, očekuje se do kraja godine također biti uvezeni. Znači, tehnologija vrhunska, koliko su mogućnosti naše države ili koliko nam prijatelji pomažu. Ali ono što je do nas, to je vrhunska obuka, i ona, znači, mora da... Bez obzira na tehnologiju. Bez obzira na tehnologiju da bude. A recite mi, kada govorimo o efikasnosti i prosto da napravimo tu neku paralelu, da li je mnogo važnije i da li je bolje, šta vi mislite, manja, ali dobro obučena profesionalna vojska ili veća, kada govorimo brojno, rekrutovana vojska?
vojska? Mislim da je bolja veća regrutovana vojska. Svakako je da su kompatibilni i tehnička sila, znači tenkovi, ali i živa sila, to su vojnici koji su odslužili vojni rok od 12 meseci, kao što sam i malo pre rekao, i koji će da održavaju vežbe svake godine po mesec dana, dva meseca, da su spremni. Jer šta će nam toliko tenkova, recimo milion tenkova imate, primjera radi, a nemate milion tenkista. Znači da je bitnije, ova druga strana složite se i general, da moramo imati, znači, živu silu, znači vojsku. Nama je vojska neophodna. I malo pre sam govorio, ponovo ću podvući, mi smo na takvom geostrateškom položaju. Mi smo okruženi neprijateljima. Nama vojska ne treba da bismo napadali. Nemoj da se plašite, omladino, koji treba sutra od jesenja, ko Bog da idete u vojsku. Roditelji te omladine, nemojte se plašiti, apelujem javno. Nije to, to je prelepo, to je prelep doživljaj. Postaćete ljudi, u pravom smislu te reči rano. Postaćete hrabri, postaćete moralni, volećete svoju zemlju, ojačat ćete u pravom smislu svoj patriotizam. Nećete biti patrioti po zadatku. Imaćete osjećaj da čuvate svoju zemlju i da ste čuvari svoje zemlje, jer mi smo okruženi sa par neprijatelja. Jedna stvar, Srbija mora imati tako, jer kada vide da imamo jaku vojsku, neće se niko tako lako zaletati. Da imamo mnogo obučenih vojnika, uz profesionalce, neće se niko zaletati. A Srbija ima obavezu kao država, jednu ustavnu, malo pre rekao ih, ponavljam ponovno, to je mnogo bitno, da sačuva suverenitet nad Kosovom i Metohijom i naš srpski narod, dalje jednu međunarodno priznatu obavezu, potpisanu obavezu, Dejtonski sporazum, da zaštiti Srbe u Republici Srpskoj i Republiku Srpsku, koja je sve više i više izložena napadima, i bojim se ja za Republiku Srpsku, i zato Srbija mora štititi, biti spremna zaštiti Republiku Srpsku. To što mi imamo braću, prijatelje, to mi je najdraže i najmilije, nešto što mogu čim kad neko hvali Rusiju. Dakle, volimo i Kinu. Pokazalo se da Rusija je naš najveći prijatelj, to je o tome se pitanje kod mene nikad nije postavljalo u mojim ili nekim shvatanjima i stavima, ali sada drago mi je kada jedan general tako respektabilan i koji je juče proslavio, da kažem proslavio 22 godine od najjače operacije koja je bila Strela, da je on lično komandovao i da je to jedna vrlo ozbiljna bila akcija naša odbrambena i da smo uspeli da se, ali bilo je mnogo teško. Dakle, nema tu razmišljanja. Vojska je obaveza služenja vojnog roka, to je obaveza i tu nema, to moramo. Tu državu ništa neće koštati, verujte mi. Da, iako se oni, kao što smo već rekli, tokom emisije pozivaju da to ipak košta i taj financijski moment stavljaju. A šta dobijamo više? A šta će koštati ako nas neko napadne? Ako nam neko napadne Republiku Srpsku, pa goloruk narod izgine. Šta je veća šteta? Da nam Srbi ginu. Jedan srpski život je vredniji od milijardi. Za mene ne postoji novac taj. Znači, jedan srpski život je vredniji od toga. Da. Milice, naravno pitaću vas i da se nadovežete na ovo što je rekao gospodin Vučinić, ali mene zanima, znam da vi kada ste prvi put javno rekli da podržavate vraćanje vojnog roka, obavezno služenje vojnog roka, da je prosto to za vas negde, kada gledate kao žena sa strane, sazrevanje, apsolutno kao što smo i mi negde već pomenuli. Šta je to? Šta biste vi rekli na što bi bili ponosni kao neko ko gleda sa strane, osim toga što se brani svoja otadžbina ukoliko bi nekada došlo do tog momenta i prosto taj osjećaj patriotizma, na što vi mislite da bi se promenilo i da bi mladi ljudi radili na sebi? Pa ja sam uverena da velika većina mladih ljudi apsolutno podržava ovu inicijativu da se vrati redovno služenje vojnog roka i da su retki oni koji to onako a priori odbijaju ili koji ne bi u tome učestvovali. Pre odlaska u Rusiju sam bila u poseti Bujanovcu i nosim zaista zabrinjavajuće utiske. Najpre moram da kažem da moje lično iskustvo negde potkrepljuje utisak da tamo stvari ne funkcionišu kako treba. Zabranjeno mi je da predstavim program svoje stranke u sali Doma kulture u Bujanovcu. Zamislite, znači to je sala Doma kulture koju su zidali Srbi. I sada jedna stranka koja je registrana u skladu sa ustavom i zakonima ove zemlje ne može da predstavi svoj program. To je zabranjeno prosto. To je stranka Šaipa Kamberija, inače jednog ekstremiste koji trenutno sedi u Narodnoj skupštini. Skupštini, da. Tako je. I stalno preti Srbiji da nedovoljno poštuje njihova prava. Ja samo treba pitam šta rade Srbi u Albaniji, da li mogu da se nazovu Srbima u Albaniji, da li mogu da imaju ime i prezime koje aludira na srpsko poreklo.
Ali ajde, sad to nije tema, da ne idem u digresiju. Dakle, zabranjeno mi je da u Domu kulture predstavim program. A sve to ne bi bilo toliko strašno da u tom istom Domu kulture dve nedelje pre toga nije usvojena deklaracija o pristupanju Bujanovca, dakle, samo prosto uverena sam da postoje građani koji ne znaju da Bujanovac nije deo Kosova i Metohije, jer ako ne zna ministarka Darija Kisić-Tepavčević, vjerojatno postoji neko ko ne zna i među građanima. Malo se o tome govori, pa nije ni da ih krivimo zbog toga. Dakle, nažalost, Bujanovac koji se nalazi na tom našem koridoru 10, koji se nalazi u Vranskoj kotlini, koju oni tendencijozno nazivaju Preševska dolina, je pristupio, možete misliti, zajednici albanskih opština, dakle, čiji se centar nalazi u Tirani. Nikom nije mrdno prstom da to osudi i da na to reaguje. Čekajte, iz državnog budžeta se finansira rad lokalnih samouprava, pa i Bujanovca. Nije osuđeno, je mi poražavajuće. To je akt agresije na državu, to je podrivanje ustavnog poretka. Molim vas, mi kao građani Srbije plaćamo funkcionisanje svake lokalne samouprave, pa i Bujanovca. A Bujanovac i sredstava te svoje lokalne samouprave, koje je dobilo od države, finansira članstvo u zajednici albanskih opština. Šta to znači? To znači da mi plaćamo da Bujanovac uđe u zajednicu albanskih opština. I onda mi neko kaže nema novca za vojsku. A ima za zajednicu albanskih opština, a ima za veliko albanski projekat, a ima za nevladine organizacije, a ima za razne strukture koji rade protiv interesa našeg seljaka, našeg domaćina, naših mladih ljudi, našeg lekara. Ova zemlja je prepuna kadrova koji na grbači ovog naroda rade protiv isto tog naroda. Ako za njihove plate ima, za njihove manifetluke, za njihove nameštene javne nabavke, za njihove tendere, za njihov mito i korupciju, pa čekajte, molim vas, pa šta je prioritet? Da li ćemo sutra doživeti isti scenario? Ja ne mogu da vam opišem kadar na centru, u centru Bujanovca prilazi mi žena Jeca. Jeca i kaže hvala vam Milice što ste jedni od retkih koji pričate o nama, Srbima iz Bujanovca, šta ovde doživljavamo? Molim vas, nemojte da nas zaboravite. Ja kažem, meni su ruke vezane, ja sam nemoćna. Ja nisam deo ove vlade, ja nisam u skupštini. Ja ne želim da sklapam trule kompromise, ali ću da govorim barem onome. Moja obaveza je da ovde to kažem. I samo ću ovo na kraju da vas izvestim. Šta je najnovije u Bujanovcu? Oni se naravno tamo vode, prijavljeni su na raznim adresama, Albanci. A ne žive na tim adresama, vi znate, generale, to je bilo toga mnogo i na Kosovu i Metohiji. Oni neće da se popišu, oni bojkotuju institucije. Znamo svi kako to izgleda. I sad, naš MUP krene u pasivizaciju njihovih adresa. Ne živite na toj adresi, nećete se više voditi, adresa je pasivizirana i niste više u biračkom spisku. Šta oni rade? Vrše pritisak preko američke ambasade da MUP zaustavi pasivizaciju tih adresa, kako bi dalje imali ta svoja fiktivna prebivališta i kako bi mogli danas da budu građani Kosova, sutra građani Albanije, preko sutra Srbije, nakon sutra Švajcarske i oni lepo se kreću, pa i Makedonije, i oni se lepo kreću po svojim potrebama, koriste svuda svoje biračko pravo i utiču na prilike, a nigde ih nema. Dakle, ja insistiram na tome da naš MUP ne dozvoli da američka ambasada zaustavlja takav proces koji u skladu sa zakonom i ustavom ove zemlje i da mi istrajemo na primjeni zakona i da pošaljemo poruku da dole ne mogu oni protivpravno da grade, da zidaju zgrade na zemljištu gde nije izvršena prenamena, da to nije njihova mahala, nego da je to jedan grad, jedna varoš koja se nalazi na strateškom položaju gde živi 50% pripadnika srpskog naroda koji nisu tamo uključeni u institucije, koji nisu sada deo vlasti baš kao i Preševo, jer nemojte sutra da bude, to sad ja upozoravam i sebe i druge, nemojte sutra da kažemo kao što smo rekli za Kosovo i Metohiju, e sad je kasno. Dajte ljudi da odmah reagujemo i da se ekstremizam zaustavi, da ne zavađaju Srbi i Albanci, nego da taj narod dole živi onako kako je i pre toga živeo, lišen bilo kakvih sejanja mrže i nekih ekstremističkih projekata. Sigurno sam da će se vas glas čuti. Pre nego što čujemo završnu reč, volela bih da čujem i vas kada, evo, govorimo negde u septembru ili oktobru o ovom o čemu govorimo tokom čitave emisije vraćanju vojnog roka. Da li bi trebalo da govorimo o reorganizaciji starog sistema kada govorimo o vojnom roku ili bi nešto trebalo da promenimo? Vaš stav. Pa kada, evo, bilo je govora ovde o toj našoj reorganizaciji vojske. U stvari, ta reorganizacija koju su nam radili Englezi i ostali je bila
uništavanje jedne savršeno organizovane vojske koja je po veličini i svemu ostalom bila primjerena zemlji kakva je Srbija. I u tome nekom periodu, posle te reorganizacije, vojska koju su svi gledali sa respektom, jednostavno je došla da one neke tri svoja zadatka ili tri misije, onu ključnu praktično ne može da ispuni. Dok sam još bio u vojci, to je bila 2004. godina, izvodio, to je bila prva bilateralna vežba sa rumunskom vojskom. Bilo je vrlo interesantno. Sa rumunske strane su bila tri generala, ja sam bio sa naše strane. To je bila jedna od najvećih vežbi te godine u svetu, jer je ukupno 14.000 ljudi, što nas, što njih, bilo angažovano u neka 12. Od Rumuna dva su bili čisti natovci, jedan je bio stari rumunski general. I on meni kaže, gospodine generale, vi imate savršenu vojsku. Čuvajte. Mi, Rumuni, smo imali dobru vojsku, ovi su nam govorili da nam vojska ništa ne valja. Sada, kad ja znam da nam vojska ništa ne valja, oni kažu da je dobra. To su nam isto i Bugari poručili. Ali, jednostavno, mi to nismo mogli da zaustavimo. Krenuli smo mi u te reforme i jednostavno ušli smo u tu neku, da kažem, NATO sistematizaciju. Počeli smo da primjenjujemo NATO standarde koji nama nisu primereni. E sad, da li s toga mi možemo da izađemo? Da se vratimo na staro? Ili da ostanemo, recimo, da te standarde, jer vidim u vojsci postoji raspoloženje da se oni ipak prilagode našim potrebama. Jer mi nikada nismo bili vojska koja, što kaže, ide da, znači, se bori protiv slobode nekih drugih zemalja. Da. Kada je bio Afganistan u pitanju, pošto ga je Milica pomenula, ja sam tada bio u skupštini, u stvari bio u generalštabu, u operativnoj upravi, načelnik operativne uprave i mislim da sam sa tom svojom analizom koju sam dostavio generalu Krge, a general Krge Vrhovnom savjetu odbrane, spriječili da ono obećanje Živkovića o slanju 800 srpskih vojnika u Afganistan, da znači radi one operacije, pretraži i uništi. Da smo to spriječili, jer bi to bila strahovita sramota za srpski narod, bez obzira šta se dešava u Afganistanu, jer bi mi po prvi put bili, znači, poslati da radimo za nečije tuđe interese i da ugrožavamo slobodu drugih naroda. Mi jednostavno u svojoj istoriji to nikada nismo radili i ovo o čemu smo mi danas govorili. Znači, da neka to bude ujedno i završna. Ne, ova država, evo to je, da kažem, moja završna. Znači, treba da odredi veličinu svoje mirnodopske vojske. Jer postoji mirnodopska vojska koju čine i profesionalci, starešine, civilna lica i oni koji služe vojni rok. I postoji ratna vojska koja, pored mirnodopske, obuhvata i sve te jedinice koje posle, znači, vojnog roka, obuka i svega ostalog, mogu da se formiraju. A njih može da bude onoliko, kad već imate obučenu vojsku, kolike su potrebe ove zemlje. Jer mi smo, kada smo vršili ovu reformu, uzeli jedan američki sistem, kaže aktivna rezerva. To nikada nije zaživelo kod nas i ne treba da zaživi. Mi, makar u tome, treba da se vratimo onom što su naše, znači, tradicionalne vrednosti. Da. Hvala vam, Milice, za kraj. Pa za kraj, evo, posljednjih dana usvojen je ovaj zakon, izmene zakona o zabrani diskriminacije, o rodnoj ravnopravnosti, niz zaista. To najizgled lepo zvuči, svi smo protiv borbe za, protiv diskriminacije, svi smo za borbu ravnopravnosti i tako dalje. Ali naravno tu se uvršta u svijest i prosto menja nam se taj kod o čemu smo i govorili.
Dolazimo do jedne sveopšte konfuzije, da se postavlja pitanje kog smo roda, kog smo pola, da li je majka i otac ili roditelj jedan, roditelj dva, o čemu sam ja zaista u više navrata govorila. U takvom jednom ambijentu, gde su nam u koren zasekli, u tkivo, u porodične vrednosti, u temelj, u srž našeg opstanka, ja zaista mislim da je svaki vid inicijative koja poziva na zrelost, na patriotsku svest, na odgovornost, na zajedništvo, najbolji odgovor na one koji pokušavaju da nam takve ideologije postanu neka matrica. Jer nije prirodno da stvarate društvo u kome ćete da zbunjujete decu udžbenicima šta je rod, šta je pol i tako dalje, što je sada postala praksa ovim zakonom, a sasvim je prirodno da naše najmlađe naraštaje učimo ljubavi prema svojoj zemlji, znaju himnu. Mi danas imamo, ja sam ubeđena da nama 90% đaka ne zna tekst himne, nijedne jedine strofe, i da nema sportskih manifestacija na kojima smo uspešni, pa često slušamo prilikom dodele te medalje, mi ne bismo znali našu himnu. To su tragične stvari. Redosled boja na zastavi, šta je dvoglavi orao, zašto takva zastava, šta je naša istorija, šta su naši najvažniji simboli. To su neophodne stvari koje jačaju naš imunitet. I zalud ćemo mi govoriti o ekonomskom napretku, o BDP-u, o privrednom rastu, ako nemamo naš imunitet. Libija je bila besprekorna ekonomska sila, jaka, ali su je zdrobili. Nije samo ekonomija garant. Imunitet društva je identitet i ono što je naše zajedništvo, i u tom pravcu apsolutno podržamo inicijativu i želim vama da se zahvalim što ste pokrenuli uopšte ovu temu i što ste otvorili jednu ovakvu emisiju. Hvala vama što ste odvojili vreme za kraj. Pa, sve smo više rekli što se može reći, ali moram da kažem da Srbija, koja je prepoznatljiva, i srpski narod, upravo po svojoj vojsci, od početka našeg nastanka, uvek smo imali vojski badar, ne pričamo koliko uspešno samo, pa smo i drugima pomagali, i druge države stvarali. I ta naša srpska vojska, koja je tako ugledna, koja je proslavljena tolikim generalima, Putnikom, Vojvodama, Stepan Stepanovićem, Bojovićem, da ne nabrajam dalje, do Ratka Mladića, pa da i ostalih generala, pukovnika svih, i gospodina Delića, i svi koji su učestvovali u tim ratovima i tako dalje. Nisam ja. To znam ja dobro šta je radio general Delić i koliko je učinio. I ne možemo mi, 85%, ja mislim da je našeg naoružanja prilagođeno ruskom, upravo naoružanju tradicionalnom, je li tako bilo? Generalno jeste. I mi to prelazak na NATO, pitam se, ko su ti dosovci da posle tolike sjajne, lepe, velike istorije srpskog ratovanja, odbranbenog uvek i samo odbranbenog, da mi prihvatimo NATO standarde, da uništimo našu vojsku i da našu omladinu guramo i one da ih lažemo kao profesionalce i tako dalje, a da idu da rade za NATO paktu, za 30.000, a da idu da služe NATO paktu. Ko su ti dosovci? Ko su ti? Ko je taj Boris Tadić da na kraju ukine vojni rok, obaveza služenja vojnog roka 2011. godine? Ko je taj čovek? Šta hoće taj čovjek? Šta traže više taj čovjek? Šta traže oni uopšte? A mora biti tako. Sad sam baš iznerviran i zato što... Povređen sam, jer ukinuto je ono što znam da je mnogo značajno Srbiji. Služenje, obavezno služenje vojnog roka od 12 meseci minimalno, a težio bih i blizu Izraela. Verujte mi, to je jedini spas i mislim da će se to vratiti. Dobro da smo krenuli u tom pravcu i svaka čast na potenciranju takvih emisija. Jer mislim da Srbija ide napred. Ako ide napred i u ekonomiji, i u zgradnji puteva, mora ići i vojno napred. Neophodno je da se čuvamo, da se branimo, ljudi. A sledeći put Tadića i Šutanovca da dovedete, jer oni su se sakrili sad u Miše Rupe. U Miše Rupe, tako je, Milice. Bravo, Milice. Nisu odgovarali za to. Neko jedno mora da odgovara za to topljenje tempo. Dobro, ne da moj gospodin Šutanovac izjavio da se ne slaže sa braćenjem obaveznog služenja. Ali odlično bi bilo da u nekoj narodnoj emisiji prosto bude prisutan, da postavimo pitanje komu je naložio i s kojom logikom je uništavao odbrameni sistem ove zemlje. Tako je. Da, sigurno. I mene penzionisalo tri puta. Tri puta našeg generala. Da ste rekordate. Ali znate kako, gde je sad Šutanovac, a gde je general? Da.
Svakako sam sigurna da šaljemo zaista jaku i važnu poruku. Hvala vama svima što ste odvojili vreme i što smo pričali na ovu jako važnu temu. Mi smo došli do samog kraja, ali pre nego što se odjavim ne možemo da ne pomenemo naše sponzore. To je preparat Helbico K2D3. Ukoliko želite jake kosti i vitalne zglobove, ne zaboravite da je ovaj preparat jedini koji kalcijum može odvesti direktno do vaših kostiju. Kao što sam rekla, ova emisija je protekla upravo o priči o obaveznom služenju vojnog roka i moja odjava će biti baš kao i najava, kao na samom početku, a to je da rado svaki Srbin ide u vojnike i da je to upravo pesma koja je motivaciona za naš narod i da upravo ispraćaj u vojsku jeste ispit zrelosti kao i najvažnija lekcija i škola za sve nas. Nemojte se stideti, volite svoju zemlju i budite hrabri jer upravo je ona naša druga majka. Ostanite uz program Happy Televizije. Thank you.